Dobar dan ljudi, dobrodošli u novi podcast sa mojim prijateljima. Dan. Tu su dakle Bojan sa kanala Bradas ili Brkaz, jel Brkaz ili Bradas? Brkaz. I doći ćemo do te anegdote. I šta sam još htio da kažem, Mihajlo sa kanala Godusov. Pozdrav, dobrodošli. I Stef sa kanala Stef Stripovi. Sviđim se kako je puklo lepo svakom. Da. Ozbiljne glave. Da, tako je. Prema tome, moram prvo redom da krenem. Jeste živi, bre, vi? Jeste dobro, brate? Jesmo, evo. Šta se dešava u životu? Evo, ja sam malo kasnio, zato ovaj podcast kasni. Ali dobro je, guraš se. Dobro, da ja sam u stvari kriv što snimamo tek sada. Ja sam pre mjesec dana kad smo svi mogli prvi otkazao, tako da... Svi ovi... Ja sam otkazao, jedan. Deli, vi ste odgovorni. Svako je pojedno otkazao, da. Inače, ste primetili... Ste primetili, ljudi, Alan Ford, najjača stripanica. U gradu. Za naših sponzora, Alana. Ove dve su nove, a ove dve su OG. Stare, brate. OG, da. Ali su ređe, ove su... Ova, pošto ima Zagora znak najbolje. To su najskuplje, tako da. Ove su najskuplje na crnom tržištu. Da. Tako da, ajde da počnemo redom, recimo. Ipak se podcast zove Novi stripovi, nove cene. Ljudi, ja moram da vas pitam kako su na vas uticale ove nove stripovi. Znači, 450 dinara nova cena redom, to važi za Dilana. Odabrane priče su skočile na 790, zlatna serija je skočila na 790. Dakle, u pitanju su poskupljenja do sada najvećih razmjera, pa da krenemo redosledom. Brada, da li će uticati ovi novi procenti na tvoju dalju redovnu skupljenje ovih junaka? Neće, pa mislim, uticat će ovaj... Ali ne na mene, jer ja tu nisam mnogo ni skupio. Ali uticat će se, pretpostavljam da će uticati i po komentarima ljudi koje vidim, ono, ljudi pišu, ja, znaš, ovo je preskup, neću više ja kupujem, ovo ono. Fora u tome što ja lično, znači, ne ja skupujem, kupujem sve na preskok i ovako i onako. Znači, od veselog četvrtka kupim ponekad, poneki strip, tako da ne može da mi utiče. Ja mislim, ja, na primjer, sad je ovo zlatna serija, izbacio neke super stvari kao Carsonova prošlost, bilo da mu Jurko, ono, ja bi za to dao, razumeš, koliko god treba para, jer mislim da su super priče, a ko kupuje redovno, znaš, ono, možda će da odustane, ne znam, ko kupuje sad, svakog Zagora koji izađe u onih 10 varijanti, ti, na primjer, pa kupuje Dilana, pa kupuje Teksa, sve to živo, možda će sada kaže, čekaj, ne mogu više ovo da priuštim ovoliko, i onda će da pređe da radi preskok kao ja što radim. Da. Mislim da je to, fazom to. No super, da li je sad Dilan dostigao cenu gdje ćeš ti prestati da ga kupuješ? Ne, pa mislim ja samo Dilana kupujem u suštini, ono, tome sam veran Boneliju, tako da, ono, nema. Još i dalje na mene utiče, samo skupljamo ono malo stvari. Stefane, koja je situacija kod tebe? Saradnik Bonelija. Znaš šta, ja sam negdje isto koji Usop i Brada, dakle, držim neko to mišljenje, ne kupujem svaki broj, kupujem samo one kvalitetne priče, bar koje ja procenim da su kvalitetne, to je u zlatnoj seriji, najviše i, na primjer, u odabranim pričama, redko gde drugde su... Na a odabrane nivou... priče su dosta skupe sad. Jesi, da. Skupila, tako i da. Danje su, nismo od kog cena. I... Da, kad smo se već dotakli utiska publike, ja moram da spomenem prosto neke komentare, evo, neću citirati ime, pretpostavljam da bi ti ljudi žele da ostanu anonimni, ali evo, jedan čovjek kaže, dosta ljudi koji su negativno komentarisali po skupljenju su blokirani Facebooku od strane Veselog četvrtka. Većina negativnih komentara su također blokirani. To je istina, je to neko laže? Pa ne, on priča čovjek iz svog iskustva. Neko koji je blokiran. Da. kaže, nije problem samo redovna serija. ZS je poskupio 430 na 790. ZS 49, to je zlatna serija, imao 190 stranice za 430 dinara. A javi na prošlost ima 210 stranica, dakle samo 20 stranica više, za 790. Da. Ne, znaš kako je to zamišljeno? To je značajno veće poskupljenje od 30%. Znaš kako je to sad zamišljeno? Da je neko pričao ko zna kakve gadosti i psovke, i onda je blokiran zbog psovki i zbog uvreda, a onda sad priča kao blokirali su mi zbog cena. A da, nije se kulturno izrazio. Pa da, ovo je sad usko povezano sa, mislim imamo slično mišljenje, bih rekao, ja samo nadam, naravno, da to neće uticati na profit Veselog četvrtka, ipak želim da izdaju dalje stripove. Ali ovo je usko povezano sad sa njihovom politikom. Dakle, šta mislite o njihovim alternativnim koricama, prodaje, dostupnosti, usluge koje imaju njihovi prodavci u tim trafikama, dizajn na kraju krajeva, iako je to relativno novo. Dakle, sve te neke stvari, ovo što su počeli da ubrzavaju kolekcionarske izdanja,
odnos sa čitocima, društvenim mrežama. Kako biste okarakterisali generalno njihovu politiku u tom smislu? Ja mislim da bi najbolje bilo od Brandeza da počnemo. Imam osjećaj da ti imaš najizrealniji stav po tom pitanju. Ba, meni se ne sviđa politika Veselog četvrtka što ne rade reprintovane biblioteke Dylan Dog, jer ono, izdaju sad tamo neki 850 knjigu, ne znam ja koju, a niko ne može da krene to da skuplja jer fali mu, razumeš. Da, da. Niko neće da kupi da ima knjigu 1, 2, 3, pa 5, a četvorka da mu fali. Tako da mislim da bi oni trebali da rade te reprinte. Isto to važi za Zagor knjige. Pa za sve te knjige, da. Kao i Ludens što je ovaj reprint, tako bi možda i Vesel četvrtak trebalo. A što se tiče ovoga isto, što se tiče ovoga što... Korice drugih, da? Alternativni. Aha, alternativni korice, to mi je super. Broj, povećanje broja kolekcionarskih izdanja mislim da nema nekako smisla, to mi se ne sviđa jer oni tu onda izdaju neke kolekcionarske izdanja koja nikog ne zanimaju. Da, tipa Dylan Dump ili taj faz. Dylan Dump. Da, to su već i izdali čak. Da, da, izdato je. Sinking at Goldnorom. Da, evo, evo iza, možemo vidjeti to besmisleno izdanje. Besmisleno izdanje i ovaj... Mislim da je mnogo, mnogo bi bilo lepše da ih ima manje, ali da budu ono baš najbolje od najboljih, neke najlegendarnije priče. Pazi, ja tu mogu da razumem, recimo, kad izbace Horde zla. Oni jesu to izbacili od ovim pričama broj 1, ali ja recimo, meni je jedna od omiljenih epizoda Zagora, recimo, na Kući užasa. Iako su oni izbacili u već dva izdanja u svoj ediciji, kupio bih to da je u boji u nekom velikom kolekcionarskom izdanju, jer Horde zla ipak, eto, emotivno veže sigurno ljude koji su čitali Zlatnu seriju, ali... Sinking at Goldnorom, to će izaći za 2-3 mjeseca u njihovom rednom izdanju, dakle, neki stvarno nelogični ovaj, potezi. A šta bi ti Usup recimo rekao za te ovaj, alternativne korice, to... Ajde koricu bi, ajde, kad stavi ono korica C, D, E... Pa ne, mislim, mene je to gotivno, iskreno, da imaš ovo ko voli, samo mi je glupo da se uzimaju sve te korice, iskreno, mislim da to nema pojete, bar meni, da. Ali dobra je fora, kao da svako može drugačije, ono da... Vidiš šta mu se sviđa, to mi je... A ti je zanimljivije što su recimo drugačijeg dizajna, korice... Da, to mi je super, da, bukvalno biraš koji ti se sviđa, meni to super. Mislim, opet glupo mi da si to ono, skuplju sve te i A i B, ali ono, ima i tako. Da. A šta ti, Stefane, misliš o ovim njihovim uslovima? Uslovima? Da, evo, zato što pročitat ću jedan komentar, ovaj... Ajde sad, ja bih čitao im da je bilo pozitivnih, ali nažalost nije bilo mnogo pozitivnih. Jedan čovjek rekao, ja sam rekao, ovaj, bar na mom kanalu, možda ja nisam merio za to, ali rekao jedan čovjek, ja sam dobio paket od Vrče posle 3 nedelje i više neću kupovati od Vrče, jer nisu ljubazni kad poručuješ i kasnije isporuka. Što se tiče njihovog sajta, tu nastaje problem jer prikazuju da ima na stanju, a kad nazoveš kažu da nema i to drsko ti odgovori. Onda pričao povećanje cena, ali to smo pokrili. Dakle, šta misliš ti o njihovim uslovima? Ako odeš recimo u e-trafiku, ti ljudi koji su zaposleni misliš da su okej ili ako si naručivao. Ti čak imaš jednu karticu član. Da, znaš kako, ajde, reći to ukratko, pošto me više toga pitao. Što se tih e-trafika tiče, znaš, iako oni zastupaju te proizvode Veselog, ja sad ne znam ko je tu vlasnik, ko, kako i šta je povezano i da li je povezano s Veselim, ali u suštini, ti radnici koji su tamo, znaš, nerealno od njih očekivati da budu upućeni sad sa svakim jednakom stripom i to, u suštini kad, znaš, ti nemaš da nađeš radnika, prosto... Za trafiku koji je znaš. Da zna radnik u kojoj crkvi su se venčali Dilan i Gručo. Da, kako se zove crkva. U suštini, hoću ti kažem, znaš, sad, to drugo je da li je ljubazan ili ne, ali to nije problem Veselog, to je problem poslodavca koji, znaš, to je nešto drugo. A što se tiče direktnog naručivanja od Veselog četvrtka, pošto postoje recimo razlika da li naručuješ stripove od e-trafike ili od Veselog četvrtka direktno. Znaš, da, pa evo ljudi kažu kasnije im isporuka, neko je rekao ne želiš... To je možda bi onaj protest pošta, to je skoro isto bilo. Da, ali neko je naručio u inostranstvu. Ja, da ti kažem, ja sam posljednji put direktno od Veselog naručio pre par godina strip, znaš. Tako da kao ne mogu sad reći za sada... Kako je iskustvo kako je bilo? Iskustvo je bilo pozitivno u suštini, znaš, sad nisam imao, to je par dana čekanja bilo, nisam imao, razumeš, nikakav ono problem. Kažem opet pre par godina, ne znam sad da vam se nešto promenilo ili nije, a za onu karticu što se spominje, to je neka ideja kao za klub čitalaca da ti na toj kartici, to je preko te kartice... 30% pobosti. I dalje postoji. Da, dalje postoji. Ja razmišljam da se prijavim. Ali ja ne znam da li njima i dalje to aktivira tih 30%. I to čak tih 30% nije bilo, odnosno ne važi samo kad naručuš, nego kada sa tom karticom odeš u e-trafiku. Aha, da. A misliš da se važi još tako? Ne znam.
Ne znam. Da, dobro. To... Pišite u komentara. To, to vam odgovor svi sam nadal. Ali dobro, ovaj... Lajku ti video. Da, da, da. Subscribe. I ovaj, sad sam htio da vas pitam, da, ovaj, moramo, sad smo stigli nekako do, po tom redosledu. Crossover DC Bonelli, Brothers je bio ljubazan i poneo je svoj primjerak Dylan Dog i Batmana. Evo kolekcija, jedno Zagor i Flasha. Čarobna knjiga nemamo je... drugi deo. Da, fali, fali Nathan. Nathan mu fali. Nathan, da, i Justice League, ali... Zašto sam htio spomenuti? Mislim, velika stvar da je neki naš izdavač ovo preveo, zato što je dalje Dušan pričao da je gotovo nemoguće tu licencu dobiti i ČK je na našem jeziku to prevela, tako da... Stvarno i svaka čast na tome. A, dobro, bilo je nemoguće dobiti, mislim, zato što je ta tu licencu za, za ovaj, van Italije držao DC. Da. A DC ima saradnju sa Čarobnom knjigom, oni su mogli da dobiju, da, ostalo, da, drugi da, niko da, nije mogao da dobiju. Ovaj, da ne ispadne, ovaj, da ne zaboravim posle, možda poklon od Bojana, dakle, treći broj čuvene edicije Zagora. I zašto ovo spominjem? A nije to oštećenje, to, to je za pizzajzle. Da se sjetiš uvijek kad vidiš oštećeno, a da, ovo mi dobro. Nije, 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 mogu da ga regulišem. Zašto ovo spominjem? Ovo je, ovo skuplja sliku kao ovaj Ašet. Da, Marvel. Veliki ovaj, primjerak za moju kolekciju, tako da... Ovaj, ali dobro, bit će prilike u videu, posebno prokomentarišem. A Ašet, da li to neko od vas skuplja? Ja sam vidio na to... Ja sam uzao prvi broj. I kako ti se čini? Pa ono, mislim sad kao tu priču sam ja baš davno čitao ono kad sam bio klinac relativno. A da to i Čarobno izdala, da. Da, mislim ja sam to online čitao ono kad sam se baš ložio na Marvel. Ali ono, mislim kao, tad mi je bilo super sad, ono, nisam ni otvorio da čitam jer se bojim iskreno, ono, kako će to izgledati. Ali ne znam, mislim, sad kao generalno baš sam ono nedomici da li to da uzijem, jer kao ono, mislim, pričao sam i u klipu, ja mislim da ono, da je to izašlo tipa ono, kad sam ja to baš bio pik u Marvel, ono, da. Tipa kad sam kretao srednju, završavao osnovu, to je neki fazon. Ono, tad bi to uzimao na keca, razumeš, ali sada, ono, em što sam neke priče pročitao, em što, mislim, jedno pola priče sam tih pročitao, a ima neki koji me ne zanimaju, tako da ne znam. Skuplja sliku. Ono, da, zbog da. Toga se premišljam jedino, ono, kao možda, ono, ne znam. Čekaj, ti, Stefano, planiraš da uzimaš to? Ja ne planiram, nisam do sada uzao nijedan broj iz dva razloga, zato što prvo, što je kao i prvi i glavni zapravo razlog, jeste da sad kao nisam toliki fan Marvela. Ako imam neku epizodu koju ponekad mnogo pročitam, mislim da ponekad, ono, ako mi neko nešto preporuči, to ću pročitati, naravno, a sad baš 100 epizoda... A, drugi, a koji je drugi razlog? Drugi razlog, drugi razlog što nemam da ja stavim 100 brojeva da, na stavim meni. Pa dobro, ali mogu bi da napraviš policu dodatno za to. To bi mogo, to je onda tačno, ali da. Bi mi bukvalno zauzeli iznad celog kreveta, bi bilo 100. Ja sam vidio da si ti angažao oko toga, pa sam teo baš tebi da pitam. Prvi broj je najjeftiniji, ali tako? Da. Posle poskupljuju, pa dolaze do jedne. Da, drugi broj nisam mogao da nađem, ne znam, uzeti ti drugi broj? Jesam, naručio sam iz Alan Forda. Aha, aha, daj mi izdao sam, izdao sam. Emisije, Alan Ford. Možete naručiti. Najbolja, najbolja striparnica. Lekciju kod njih. Ovo, naručio sam, inače ne bi ni ja našao nigde. Da, ja sam baš, kad sam našao lako ovu dvojku, baš ne znam što nisi čista posla. A koliko je planiran broj? 50? 100? 100. 100? Da. Ja moram vam kažem da ja mislim da bi se njima treba da porazmisli o tome Zagora da izbacio. Ja sam ubeđen da bi to možda dobili treba... veći profit da, nego da. Marvel. Da. Mislim, Marvel će povući klince možda, ajde. Mislim, da, zbog filmova. Mlađe deca, da, zbog filmova. A Zagor, neko ja mislim, sluša ovo odatle... Ovaj, Zagor će povući 50. Porazmislite o Zagoru, ovaj se u Italiji prodavao, do duše tamo je... Radnost 30 plus. Tamo je, da, da. Stefan je napunio 30. Ovo je jubilarno. Tamo je... Skoro će početi Blacka da čuti. tamo je veći tiraž, pa se... Ali imajte vidu da su u Italiji ovih 100 broja Zagora ili više bilo rasprodalo odmah, tako da... Mislim, nijedan broj nije dostupno više. Da, da, da. Vrlo verovatno će, inače sad čisto kratak komentar da... se kroz naprijed, ne znam sad da li su se već povukli sa trafika, ali tipa do 20. broja nadalje će verovatno samo po stripericama to ići, razumiješ? Da, to je jako dobro. Ne vjerujem da će držati... Ili će biti pomalo primjerka na kiosku. Možda po negde, kao zato što znaš da onaj Dejan Gostini izdava onu igračkicu, to si dalje sklapa, onaj ogroman auto iz... Da. Paklenih ulica, kako se zove. Ne, Iron Man, da? Ne, ima i Iron Man i to. A sviđa mi se što se to aktualizuje kod nas, iskreno. A šta se dešava s tim? Pa to ide samo na kioscima, valjda.
Ti je auto. I Iron Man isto. Iron Man sam viđao, da. Da, taj auto to se skuplja, ja sam bio za prvi broj, ali nisam bio tu posle kad su izbacili. Ali, ne, ovo neće povući, ja mislim, s kioska. Mislim, to je koncept tih izdanja da idu na kiosk. Da. Mislim da neće. Mislim, samo kontra će biti manje tiraža, da će možda ono manje kioska da šalje. Da će više se zapisati pa neće. A čekaj, prvi broj je tipa 300, drugi 600. 700. Drugi 700, posle 1200. Svaki će biti 1200. Čekaj, koja je investicija to otprilike? 1000 evra. Da, pa to je otprilike za taj auto. Ali opet kao kad pogledaš, realno, ono, cena toga za to što dobiješ realno jako dobro. Da, to je godinama, svake nedelje. To je godinama, da. Ne, na dve nedelje, tako dve nedelje. Da. To nije kao 1000 evra odmah da daš. To da, godinama. Godinama traje. Da. Ništa, onda malo da preskočimo sad Marvel. Kako vi vidite, recimo, budućnost, ajde, preosobno Veselog četvrtka ili Čarovnik, zašto vas to pitam, recimo, Dušan se često osvrta na svojim tribinama kako je Veseli mnogo više uspeo nego što očekivao. Oni postoje više od 15 godina, a bili su samo još jedan u nizu pokušaja da se Bonelli aktualizuje. Dakle, oni već postoje preko 15 godina, pored svih mana, to je uspeh, ali on isto prekontavio se jednu tužnu stvar. On ne vidi kako će Veseli četvrtak, recimo, za 10 godina postati. Da li ste optimistični kada je u pitanju budućnost strip izdavača u opštenovim prostorima, najde isto konkretno Veselog četvrtka? Ko mene pitaš, ja se tu recimo, s tim da sam najde pričao s Bradazom pa znam, slažem upravo, a mislim da je ispomenuo, da je njihova politika kroz trenutno sad funkcioniše, ali ne funkcioniše na duži period. Da. Znaš, i da umjesto upravo da rade te reprintove i da rade nekako drugačije, da sad najde, znaš, ne ulazimo u to, to može bude odvojen video, bukvalno kako da menjaju politiku. Ti si napravio video. Da, ja sam i napravio savete neke. Dodaj mi vodu, moram ti izvijem. Ej, meni, ja sam gledao gde je. Sponio si je, sad gdje si na vodu, brate. Niste. Ali ja sam pravio u tom videu savete koji su kao apsolutno realni, ne sad kao pravite reprint sutra, znaš, nego bukvalno nešto što bi kao mogli manje više sutran da promene ili da dodaju, ne znam sad ništa sam više spominjao. Ali u suštini, mislim da je ta politika jedan od glavnih problema, eto ako on tako misli, mislim za Dušana, ako si to rekao. A dobro, ne mora da znači da Dušan sam bira tu politiku, ne on je jedan od ljudi tamo. Ako on rekao da Dušan kaže da ne vidi budućnost u 10 godina, u tom smislu... Pa ne, teško zamišlja, pa verovatno. Mislim, s ovim inflacijama i jeste... Pa dobro, pogledajte kako je bilo tipa slip izdavaštvo pre 10 godina, realno. Ne baš, mislim, ono, preveliki raspon, da bi se kao tu sad nešto iskreno diskutovalo, bar po meni. To je tačno, pa pazi, oni realno kad su počeli sa izdavanjem stripova, to sad znamo iz izjava njihovih šta su pričali i predgovora koje čitamo, koji nisu samo tu bez veze, da oni nisu... Promenili su, si video? Šta? Nije Ivan Praštalo, kako se zove. Nije više Dušan Vodenović Bubnjo Darko, da hoću Dušana da piše Bubnjo Darko. Ivan Praštalo je Dušano ono kao lažno ime. Da. Fake account, kako se zove. Da, ali kog vidio Nolita i Sergio Bonelli, da. Fake account. Lažni profil je. Da. Ali, šta sam sad to kažem, čovječe? Pa projekcije za te. Da, oni su zapravo, no što su očekivali da će oni godinu dana izražati, ono, to je bila neka priča, evo sad preko 15 godina rada, tako da kao mislim da ne mogu baš kao preko noći da se ugase, to je nemoguće. Samo prosto, ako mjesecima nešto ne bude išlo kako treba, to onda će dovesti do toga. Sad ne znam, znaš, neću da ulazimo tu unutrašnju politiku njihovu kako je. I to, evo, ako neko ima drugi, kaže, ako zna bolje, ali... Znaš, u suštini... Bojene Mihajlo. Pa ne, mislim, ja sam rekao opet, kažem, ono, mislim, kao 10 godine preveliki, ono, raspon. Da, to je... Ne, mislim, ono, ko zna šta će biti, razumeš, ono, bukvalno kad pogledamo 2014. ajde, tipa, lupo, da kažemo, tad su ono lupo, ja kažemo, mange, tek počeo kod nas da izgleda, da pogleda i sada, ono, taj neki fazon. Mislim da su na dobrom putu ovdje. Pa ne samo to, nego generalno sve, razumeš, ti tad nisi imao toga superherojskih stripova. Da, tad je bilo... Baš ništa nisi imao, tako da mislim da prevelik je to, ono, vremenski period da bi se nešto pričalo o tome, bar ono i ja tako mislim. Meni je, znači, Veselji četvrtak je, nije odustao i kad je prodaja išla loša, oni su gurali dalje, to je ono, njihova najjača odlika, jer ti izdavači Bonellija ranije su svi odustali jer je bila mala prodaja. I Veselom je bila mala prodaja, pa uvijek izguraju, prebrode to. No. A sad problem samo je što možda mi to nekad dosadi jednog dana, znaš ono, možda uporni su bili do sada i svakim čast istrajavali su, ali možda im više dosad jednog dana što mi stalno moramo da istrajavamo i da
budemo čvrsti, da izdržavamo, da, nećemo više, da odustajemo, znaš. Da, da. Vidjet ćemo da će to se desiti, to sad niko od nas ne može da pogodi. A i da je prodaja loša, svakako sigurno jeste, mislim. Misliš da nisu u profitu? Kao? Ne, ne znam da su u profitu, nego kažem, prodaja sigurno nije sjajna i bajna, jer je to su ta kioski izdanja koja generalno svuda u svetu su u padu. Da. Mislim, znamo da rastu mange, tako nešto, ali ne. Boneli padaju u Italiji, tako da što ne bi padaju i ovdje. Znaš, kod poralice što ti trebaš u suštini da dođeš do nulu je, do nule same pa da krene profit. Ne, pa oni ove cene što ih postavljaju, oni to postavljaju da bi ono, jednostavno izjednačili uloženo. Verovatno, znaš. Što... Dobro, to je i sled inflacija. Ali ja moram reći da su se oni jako dobro prilagođavali. Ako pogledate njihove početke, to je bilo predviđeno za kiosk izdavaštvo. Oni su, evo, pogledajte koliko kolekcionarske izdanje samo ove godine. Dakle, oni su prešli na, evo sad i ovog najvećeg teksta, što to će biti neka ogromna forma. Dakle, oni su postali bukvalno izdavačka kuća, ono, tvrdokoričenih izdanja, ne samo... Biće format koja slika malo manje, ali bukvalno tako. Da, moguće. Ne, meni se samo ne sviđa ono, taj kvantitet, što oni idu na kvantitet, a ne na kvalitet. Da. Ne, neki idu na kvantitet, ali da to ima smisla, ne senke nad govnom. Da se bira, znači da se biraju dobre priče. Evo, da, sad, kao gospa, kao... Da, ovo što radi sa zlatnom serijom, sad od broja 50, što su krenuli do 60, rekli su sad ćemo da izdajemo samo ono najbolje, naš, ono, klasike, velike priče koje su koje fanovi vole, koje su kultne priče i krenuli su to je super. A ono kao da se izdaje random bilo šta što je ikad objavljeno u Italiji, okej, možda neko to voli, ali mislim da nije baš pametno u trenutku kad su cene velike, kad je ponuda, konkurencija velika, mnogo izdanja izlazi godišnje, malo ljudi to kupuje. Ili ova priča kao koja će tek da izađu pa ga ubace u luksuznu to isto. Ne, što je meni nelogično, njima je valjda cilj ne da bi nervirali čitoci, nego da bi im se isplatio uložen investicija da se rasprodaju ta izdanja, ali tako? Njima se All Star Zagor, ja sam se rasprodati da bi se njima vratio profit, yes. ali njima se ni All Star Zagor koji ono smo čekali 5 godina i svi bi kupili najvjerojatnije to, nije rasprodao kako će tek da im se rasproda horror zla. Da. Tako da ovaj... Dobro, nekad nije ni poenta da se rasproda, oni već mogu da imaju profit i kada je prodato, ne znam, 60% oštampano. Da, ne moram baš sve, ali... Da. Ali ne znam, mislim, čini mi se da je malo ono to previše izdanja, ne znam. Ko zna, vidjet ćemo. Pa ja kažem, oni bi ti sad odgovorili vjerojatno, a ranije su se žalili što je premalo. Što je premalo, da. Znači ja moram reći, nemam problem što je previše, ali ajde da imaju smisla. Ali da bude kvalitetno. Da. Što je tu problem, čisto što su oni sad smanjili broj kioskih izdanja, to je recimo. Tiraž, a? Ne tiraž, nego broj naslova kioskih izdanja. Ja ne mogu da se kladim, ali mislim... Pa dobro, da, jest. Mislim da im je do skoro bio, evo su sad nagađanja neka, mislim ne skroz, ali... Mislim da su im ova redovna Zagor izdanja, ili Dylan Dog, kako već, imala okvirno 2000 tiraž, sad da li 1200, tako nešto sam. Mada oni ne pišu svoj tiraž, ne znam zašto, Ludens to radi, oni to žele da... Kako Ludens ima tiraž? Pa Ludens nema ispod, mada slični su, ali... Jer hrvatsko tržište je manje, kako sam razumeo. Da, to ali je čim reprintuju toliko, mislim da manje imaju. Čim reprintuju dosta. Oni se konta više od 500, jedan da ima sigurno, da. Sigurno, pa Libelo si samo 500. Da, da, to većina ovih luksuznih. Oni su oko 1000 minimum. E sad malo da skočem u filozofske vode. Kakvu poruku šalju stripovi? E tu bih odvojio recimo Bonelli, Mange, Marvel DC, Francuzi, Mange, dakle, kako biste, u šta biste podelili poruku koju oni šalju recimo, ajde, Bonelli? Koja je razlika Bonelli i Mange? Bonelli šalju poruku da trebaš da budeš dobar i pravedan, a Mange šalju poruku da trebaš da budeš bolestan i sve najgore da radiš. To želimo da čujemo. To želimo, to želimo gledalci da čujemo. A dobro, šta je po tvojom mislu objektivna situacija? Evo, ustupnik. Pa ne, mislim, baš ono, opšta tema, znaš, svaka ono škola stripa ima drugačiju... A dobro, ali ako bi mogao recimo Marvelu generalnu propagandu da staviš u jedan koš, šta je to? Pa, ali opet, pa, u Marvelu imaš toliko različitih, razumeš sfera, imaš ono Spider-Man, razumeš koji ti se ono propagira, ne znam, kao... Dobar život da budeš ono kao svoje, razumeš? Onda imaš tipa Silver Surfera, pa koji ti ono... Pa ništa, izvlati sve. Ne, ali tipa i to, ali tipa ono Silver Surfer koji ti ono... Silver Surfer analizira kao... Analizira ono, sve, moram da razumeš. Ljudsko stanje ono, u univerzumu. Da, razumeš ono, onaj mim, brate, kao buf. Da, tako da mislim kao baš uopšte, to je baš od stripa do stripa, mora tako mislim, znaš.
da svaki ono šalje neku drugu pouku, nego sad uglobava ti kažem iskreno. A suštinski mange recimo to mora... Opet, pa opet, razumem, nemaš da pojedeš Junji-ista, razumiješ koji nema poentu. Kada zove ono, pum pum. Ili pum pum koji isto nema poentu, razumiješ? Ili ono tipa, ne znam, Agapod moj omiljeni, tako nešto. A ti, Stefane, kako bi, koju ti samo najviše... Samo pojedire Zagor. Ne, ne, šta, do toga ćemo doći tek. Ali šta, koju ti misliš da, ovaj, od koje su tebi omiljene ovaj, poruke od svih ovih, Bonelli, Mangije, Marvel, šta mi učimo našu, Francuzi, šta, koje je smer koji se tebi najviše dopada? Jasno, vidi, meni je trenutno najbolji neki žanar u smislu najkvalitetnijih priča, bar od onog što ja čitam, jeste Francuska škola, znaš. Mebius. Samo to znamo, Francuska. Više ono kao albumi, u smislu kao kupiš neki strip albumi, manje više to kompletna priča, znaš. Da. I to najviše volim u suštini da znam da nema nekih nastavaka, da znam da ako kupim da će manje više biti sigurno kvalitetna i da znam da je i crtež manje više uvijek dobar, znaš. Sad sama priča kao priča što kaže Yusuf i Brothers, da sad nalazimo tu krajnost i da sad celu školu stavimo na jednu stranu, znaš, zato što mislim ti bukvalno u okviru jedne strip škole, pa u okviru evo recimo samo junaka, na primjer evo u Zadru, ti imaš epizode koji su vrhunske, epizode koji su loše, znaš. Da. I sad ti ako bi celu strip školu neke države stavio u isti koš, to, znaš, malo nije za upoređivanje. A koja je tebi omiljena? Pa pazi, omiljena ili najbolja? Daj diplomatski odgovor. Daj reci, meni se najviše sviđa ovo. Naravno, meni je Francuska škola onako najkvalitetnija i najviše volim trenutno neki strip odatle da pročitam. A šta ti uopšte očekuješ od stripa? Ti očekuješ kad čitaš strip da će to da ti ispuni jedno popodne, sad ću da čitam, ono će biti zavljeno popodne, da ispunim slobodno vrijeme, ili ti ono ideš u krajnost, recimo, sad ću da postavim drugačiji čovjek jer sam pročitao ovo. Znaš kako, strip će mi promeniti život. Većinom stripova koju ja čitam je negde stvori mi isti osjećaj manje više, kao da sam pogledao film ili pročitao neku knjigu. Pa sad varira, znaš, u zavisnosti od žanra i svega toga. Ja imam nikakvu čošku da sedim. Kad bude pauza, kad bude pauza. Nastavite kolega, ne. Ali u suštini, svakako, znam na što ciljaš, malo stripova može tebi da promeni život. U smislu... A da li uopšte treba? Da li je to uopšte cilj stripa? Pa ne znam, ajde neću... To je kao cilj knjige i filma, razumiješ, što ti ono narativno delo sad na tebi je, brate, da ono... Da, znaš kako kažem, postoji malo, ne kažem da ne postoji, apsolutno postoji, ali u smislu koliko stripova postoji, mali procent onih kao toliko kvalitetnih koji kao stvarno mogu da ti... Pa tako u svemu. Nije, naravno, da. Naravno, znaš. Koji je tvoj bolji pogled na tu temu? Pa, ja, meni je to umetnost, znači, deveta umetnost, strip, meni je to umetnost kao i bilo koja druga. Neke umetnosti više konzumiram, neke manje, ali volim, kod svake umetnosti volim ono kada izazove neku reakciju u meni, znači kad me nastavi ravnodušnim. Da, da. Ja čitam, na primjer, strip ili gledam film i ništa ne osjećam, znači, ne volim to. Da, volim ili da me uplaši, ili da me... natera na razmišljanje ili da me zasmeje ili da, znači, da, to je. Da probudi nešto u meni, neku reakciju, bilo kako, onda kažem kao, evo ovo je, znaš, imalo nekog smisla, nešto sam odreagovao, nešto sam video, nešto sam saznao, ne, možda bude da naučiš kao nešto o istoriji, o nekom narodu o kom nisi znao, možda bude da te uplaši, možda bude bilo šta, meni sve to sviđa, samo da imam neku reakciju, a ne volim kad čitam nešto što je dosadno i što nema nikakvog smisla, i kad mi reakcija bude kao šta je ovo, ne razumijem, na šta sam utrošio vreme, šta je ovo, nema nikakvog smisla, dosadno je, bez veze, ružan je crtež. I tako i filmovi, na primjer, gledaš neki film ono bez veze, gluposti, uspavate, razumeš? Da. To ne volim. A volim kad imam bilo kakvu reakciju. Sad, da li je to radi zabave da mi prođe vreme, verovatno jeste, razumeš? Verovatno strip i ja vidim kao neku zabavu da popunim sebi vreme da to, se znaš, zabavim. To znači, ja ne razumim kad neko kaže, ovaj, tu nevo što ne udram na vas, nego jednostavno tim serverima. Ja ne razumem ljude, koji uzmi pričaju o stripu kao ovo je, imaš neko ovoga, zato što ostaje utisak na mene kroz ovo. Čoveče, čitaš strip, druže, ne čitaš ono, doktorat neki, mislim. A jeste, ali oni ljudi kažu šta se njima svidelo. Pa dobro, ali mislim,
Dobro, da, podeljeno su mišljenje. Sad moram sad, ja jako volim Zagora i... Samo jedno pod pitanje, izvinite. Njima se sviđa dublja analiza. Da li imate skoro da ste čitali neki strip, znači recimo zadnjih, ono, ne znam, godinu dana, koji da se kao uplošio, ko što ja mislim da je to neko stanje koje strip može izazove koje je najređi, iskreno. I pa ono, čitaš uveć i nemaš do kuhinje dođeš zbog stripa. Da. Pa ajde da ne uzmem takve uslove, ali nebitno da te kao strip uplošio, mislim da strip kao medium neki, da ima veoma težak, najteži zadatak od svih i da te uploši, znaš. Da. I redko koji strip ide na taj... Ne, mislim ali... najteže da ti izazove emociju, da zaplačeš ili nešto. Pa, ali dobra, ajde, ali kao, pazi da te uploši recimo. Znači, pitaš me da li me uploši neki. Da li vas je neki strip kao skoro uploši? Možda delimično da, ali ne da sam otišao da plačem. Pa dobro, koji strip? To neki Zagoru, nisam čito van toga, bre. Jasno. Pa ne, sad kada te vraćam film i ne, iskreno sad kao ne. Ne, mnogo lakše u filmu da se uplaši čovjek jer imaš i ono zvuk, imaš ono iznenađenje. Imaš iznenađenje što je malo teže na stripu. Nekako mislim da u stripu kao ta atmosfera možda najbitnija kao što se tiče tih kao jezivih stvari, da je to možda kao bitnije od svega. Ono kao, naravno ne sad uplašio da sam kao zatvorio strip, ali mi je dao tu jezu. Mislim da ste obojica čitali, Aleksa, ti znam da nisi Mor Cindera. I ona prva priča da je kao... Oni ljudi, ono mi hoće... To mi je izazvalo. Znate koji je stvari strip meni uspio malo da izazove tu, da me neži? Subić je onaj sa pipcima, ono. Što sam dobio potpis njegovog, kako se zove? Treći dan, bravo. To je onako stvarno malo ovaj... Jako si dobru temu potegao, ti ja smo pričali o ovome. Horror žanr. Ljudi moji, ja moram da vam sad iznesem svoje mišljenje. Horor stripu. Ja ne mogu da razumem ljude koji kažu ovo je kultni horor umetnik, ovo je kultni horor scenarista. Kako možeš da povežeš epitet kultni sa nečim izopačenim? Dakle, ali ja se slažete ljudi. I samo moram da naglasim još jednu stvar prema što vam preusmijem pitanje. Dakle, neko je to smislio. On je smislio kako će ovaj ovog da sakati ovog da... Da li je to po vama normalno uopšte da neko smišlja to i da neko čita radi toga? Mogu da razumijem da se takva okolnost protegne da bi dobio na jačini cijelo delo. Ali da neko sad smišlja ovog i ovog saseka ovog i to je sad kao zanimljivo, to je point stripa. Po meni je to umobolno i moram vam isto naglasiti da li sam ja čudan kome se to ne sviđa ili neko ko će mi reći, ba to je normalno se to desi da ovaj i to odseče glavu. Pa samo odsecanje stvari ovaj, da, bez glava neke i pointe, tako da, samo po sebi nije mnogo interesantno. Ovaj, i ne vjerujem da iko od nas ode da gleda naš nađi klip na YouTube-u kako seku nekoga. Da, ono gleda, da, ali čekaj, da, i gledamo. A čekaj, čemu služi ovaj, horror filmovi? Samo to po sebi nije toliko bitno, ali ovaj, horror, kada je dobar horror, ono obično pravi neke metafore, ima neka dvostruka značenja, neki drugi nivo iza toga gde ovaj, to što je na prvi pogled neki zombi ili neki duh ili serijski ubica, iza toga u stvari se krije neka kritika neke pojave u društvu ili se kriju neka razmišljanja o životu i smrti, neke egzistencijalne krize. Sada ovaj, nekada mi to provalimo, nekada ne provalimo, čak i kad ne razmišljaš, čak i kada ne analiziraš šta su simboli, tu šta je tu pozadinska priča, opet možeš da vidiš da je kvalitetna i zanimljiva priča, da se tu nešto dešava, nešto podsvesno da deluje na tebe, neke boje su ovakve, onakve, neki su dijalozi malo čudni šta ti ljudi pričaju. I jednostavno ti kada gledaš ili kad čitaš horor, kažem, ne gledaš samo sečenje, gledaš i te dijaloge i reakcije neke ljudi, ovakve, onakve, neke kompozicije, slika, gde ti jednostavno dobijaš neke doživlje koji su zanimljivije od toga da samo gledaš da neko nekog ubija. To bi malo bilo dosadno. Ja se zaista nadam da je tako. Ja molim Boga da je tako. Ne, i to su nije normalno. Može Usop da kaže. A ja sam ovom Usopu da spomenem još ovo ispitanje. Znači, Berserk, strip koji važi za neku manju. Ja sam otvorio drugu stranicu. Ono je ono neki jarac, neki demoni, vode ljubav sa ženama, znači neka, bukvalno rapsodija umobolnosti. Ne znam kako bi to, kako bi to pisao. Koja je svrha toga? Berserk ima tih stvarno momenta koji su ono, edgy da bi bili edgy, ono, tako ja bih rekao. Ali ima stvarno nekih delova gde kao, pa sad mi se spoilere šta kažemo za one koje su čitali, koji su gledali, nemam pojma. Ma neka, ne čitao mi neprijatelj. Jesi imaju ti neki dijelovi, na primjer, sa Griffithom, kad kreće cijel taj deo sa paklom, taj klipsa. To ima pointu, jer to je u suštini
pokazatelj, na primjer, lopam samo za to, koliko ljudski snovi do koje granica mogu ići, taj neki fazon, sad da ne lupetam. Ali ima sve neki delova što meni isto smeta ko Berserku, koji stvarno nemaju veze s vezom, ono, bukvalno, dolazi ono keras komada ženu, kao, brata. Da, znaš zašto vas ovo pita, Stefana, on je po meni smeran momak koji ima normalne moralne standarde. Ja sam moram teo da pitam, ti si... Šta će ti to čovječe? Ne, moram da pitam, zaista, ti si ljubitelj Dylan Doga, jel' tako? Više, dajde, da. Znači, ja nemam ništa protiv tog stipa, ali recimo, forsiranje onog broja 666. Kako je tvoj stav o tom? Evo, sad ću ti kažem to, ja sam kod tebe kad smo s Usopom, i ti si bio i ja, snimali smo pre 2 godine, otprilike naš. I ja sam tu u suštini... Kalendarski 2 godine, ljudima, 2022 su snimali. I tu sam imao, pa ne znam, drugačiji stav nego sve što ću ovo reći. Eto, vi pogledajte, dakle, promenio mi se stav po tom pitanju. U suštini, lično ja, znači ovo pričam što se kaže za mene, znaš. Lično ja ne volim kada u stripovima, i ne samo stripovima, nego uopšte filmovima, serijama, u svakom videu, znaš, tako nekog programa, ne volim kada se, znaš, kao to, takvi neki motivi plasiraju samo kao da bi bilo, ne znam, egzotično, da bi bilo ono kao, eto, da privuče veću pažnju. Da se šokira, kao da se da, šok. Radi marketinga. Upravo, kao Dylan igruč. I primjer, znaš, to je čista promocija stripa na taj način. Da se priča kao o tome. Da se priča, pa evo mi sad pričamo o tome kada je izašao, mislim o tome, znaš. E sad... Dobro, ja volim tu temu potim zašto mnogi pokušavaju da Zagora etiketiraju kao LGBT pripadnika. Što sad neću da ulazim u ideologiju toga, ali ljudi moji, Dylan Dog i Gručo su se venčali pre tome. Dylan Dog fanovi ne možete da pričate o tome, nemajte pravo. Ali u suštini, kao što rekao, ne sviđa mi se što se u stripovima... Pošto sad pričamo sa stripovima, o tome ću da, se pokušati... Da, ali 666 Dylan Dog. Jasno, sad ću o tome da kažem, znači, kažem ti... Pa nemoj da mi okolišiš? Ne, to je bilo 80-ih, ja vam kažem, pošto vi tad još niste se rodili. 80-ih godina bio je popularan muzički pravac heavy metal, kao što je danas najpopularniji trap ili ne znam šta. Bio je taj heavy metal gde je sve bilo u tom satanističkom fazonu i poznati čim imaš čuveni hit 666 Number of the Beast od band Iron Maiden, koji je ono planetarno popularan band. To nije neki underground, neki levi band. To je bilo, znači, najpopularnije, kao što ti je sad Tyler Swift, najpopularnije ti je nekad bilo Iron Maiden i 666. I to je taj strip, Dylan je pisan u 80-ih, drugačije je bila pop kultura. Mentalitet je to. Pa, znači, ono što je bilo pop među mladima, i Sklavi je ovaj, ljubitelj pop kulture veliki, i on izlači odavde, odavde, svašta. I sad, naravno, kad pravi horror serijal, da će da uzme 666, mislim. E, ali to je moje pitanje, da li je to po vama, ne, da li prihvatate takav? Ja sam što ću kreći, naravno, samo što meni u suštini, ja lično ne bih volao, i pokušam, znaš, onako kod izbegam, da čitam da se takve, znaš, neke stvari pojavljuju. Ne sve što se ja recimo kao zgrozim, ne zbog takve neke, znaš, nego prosto ne volim... S principa. Pa da se takve neke stvari, znaš, nameću, recimo, evo, čitao sam ovog Hellblazera, kako se zove sad? Konstantinus. Da, ima naziv, to je belog puta. Opasne navike. Opasne navike, znaš. Pik. U suštini, taj strip ima u sebi... Bar što sam ja prepoznao, a siguran sam da postoje nešto što ni nisam prepoznao, znaš, od nekih ono... Pa bukvalno, znaš, to su ono neki satanistički motivi, sigurno, znaš, siguran sam u to. I sad, meni se lično to na taj način ne sviđa, jer se to gura, recimo znam za tog autora, da vam to i gura... A to ti je isto iz 80-ih strip. Pa, eto, da, još, to je... Da li je satanizam bio cool, razumiš? Da, ali mislim da to ono, ako si ti izgrađena ličnost, da to, brate, šta ne, ti... Ne, pokažem. Onda tad je bila moralna panika i kao roditelji su pričali kao deca, heavy metal, muzika, postaće satanisti, ovo ono, evo vidimo do danas da ali to prošlo... Ali neko će reći da to proces normalizacije. Da, ali to je prošlo, evo... Da se normalizuje, da, tako. To su pričali, što ti sad pričaš. To su pričali 80-ih. Kad je to bilo najvećih mainstream i najvećih... Pa dobro, složit ćemo se da je se stvarno povećala ta lesnica, otišto je još veći ekstrem. Ne, i onda je sada prošlo, to i više nema tog satanizma, sad to više nije u modi.
To je bilo 80. Čekaj, ali evo pogledaj kako se oblači ova Doja Cat na svojim koncertima. E pa ne znam. Čak i Taylor Swift. Nisam gledao Dvijek. A dobra, Taylor Swift koju si pomenuo isto ima neke satanističke fazone. Ne vidi, da ne ulazimo u to. Ja sam tebe delao i nisi još odgovorio konkretno. Nisi mi odgovorio pitanje. Ja te gospodin odgovorio. Da li Dylan Dog broj 666 utječe na tvoje čitanje Dylan Dog i posmatranje Dylan Doga? Pa sad, okej, nisam znao... Opušte da vratim samo u zanimljivom odgovoru. Pokaj se. Zaboravio sam da to ti odgovorim. Ja sam onda skrenuo priču na drugo nešto. U suštini, Dylan Dog... Što kaže, brate, znaš što je serijal dugačak, ono, i sad, meni, lično, s tim da ove epizode koje imam, ne znam koliko imam, 50-100 stripova Dylana, znaš, nije sad ni bitna, što su manje više neke, više neke niže kvaliteta, ono, ostaće mi drage, kapiraš, niti menja ikakvo mišljenje na serijal, to što znači, su oni... Znači, ne utiče. Ne utiče u tom smislu, znaš, samo, recimo, ja, što kažeš iz tog principa, recimo, ne bih kupio taj, zato što mi se, znaš, malo ne sviđa, mi se, recimo, da mi, znaš, brate, stoji na... Na privesku 666, da. Na privesku, ali na polici, znaš, koji, brate, svaki dan pogledam, ovaj, kad ustane, kad sam u sobi, znaš, da sad stoji kao znak, ovaj... Ja ne znam da li može ovo kamera... Tvoji prekršaj! Uglavnom, blurovati. Da. Ja moram da... Aleksa mi je kupio ovaj privezak. Ali ste kupio, znaš ti ljubite Dylan Doga. Ali, možda si teo kletu da baciš. Ti ga prihvataš tako kakav je sa tim brojem. Teo da mi se baci kletu. Ali dobro, sad šalu na stranu. Moram da spomenem da se recimo kad Zagor u pitanju jako tanku liniju prihvata na toga strana čitavca. Dobro, svi znamo da su Zagorovi čitavci specifični, nisu... Bez uvrede. Nisu, pa dobro, ja spadam u to, znači, ne želim da vređam ni sebe. Ali nisu oni, kako je to neko upotrebi izraz, konzervativni, doći ćemo do toga posle. Nego jednostavno imamo neke svoje standarde. I oni su s ovom epizodom 666, koji je crtao neki isto Dylan Dog stranista, jako veliku grešku napravili. Mnogo ljudi u Italiji, Zenit 66, ja mislim da su tu shvatili i da su tu prvi i posljednji put tako... To mora da je Sklavi pisao. Jest. Wow. Ili je šta na konto Sklavijeve priče, Horde zva nastavak toga. I crtuje neki Dylan Dog crtač. Uglavnom, jako su tanku liniju dotakli, mislim neće praviti više isto greško. Jer ja recimo, kad bi sad u Zagoru počeli da forciraju tako, vrlo verovatno bih možda promenio neku svoju politiku čitanja i skupljanja, tako da na neke stvari jednostavno moraju da pripaze, po mom mišljenju. Jako im je loše prošla ta epizoda u serijalu, taj Zagor 666. Mora da pripaze, Ferijevi svjedoci su... E, ko su Ferijevi svjedoci? Ne trebate da se kačite sa njima. E, sada te pita, ko su Ferijevi svjedoci? Ferijevi svjedoci su ljudi koji misle da je Ferijev crtež odličan, kao što ja mislim, ali idu korak dalje, gdje oni misle da... Svaki crtež Zagora koji ne liči na Ferijev je bogohuljenje, znači i reaguju kao ono muslimani kad neko nacrta Muhameda, tu se digne ona... Sparku, da, digne se kuka i motika kako je smeo da nacrta Zagora, da. Ne liči na Ferije i tako dalje, to su ti Ferijevi svjedoci, oni su jako opasni. Ja njih ne bih nazvao Ferijevi svjedoci. Ja i se plašim. Ja bih njih nazvao budale. Ali jako je važno jasno svrstati ko je ko tu, zato što ja isto volim Ferijev crtež i isto mi se manje više ne dopada sve što ne liče njega. Sviđa mi se u stvari Laurentijev crtež, ajde, to je drugačije, ali nisam neko ko će sada da piše po Facebooku sram vas bilo što niste nacrtali kao Ferije, znači to nisu Ferije, to su idioti. Ali bih ja bih samo rekao i ono što i Dušan, ja mislim kraj spomenuo, da je malo pogrdan naziv, ipak ih svrstati kao Ferijevi svjedoci. Znaš koja je to fora? Mislim da baš jedan sad dao primjer. To što, recimo, ja stvarno najviše volim Zagora koji je Ferij crta, znaš. Nekako mi je najdraži, bar na svoj strani. Ali oni su sad ga čitali kao tako. Ovo je sad zapravo poenta. Svi ste gledali Spider-mana, znaš. Da. I sad, kome je Tobey Maguire kao glumac najbolji Spider-man, kome je kako se zove? Ne možeš tek tako da svrstaš, zato što ako gledaš serijal Zagora, svaki drugi crtaš koji je bio isto, ima uputstvo crta slično Feriju, Donatelli, to je taj kalup. Znači, ne, jasno mi je, kažem ti, oni dobiju uputstvo to.
ali... Pa ne smije mnogo da odstupaju od, od plana, sigurno. Ali hoću ti kažem... Pa recimo, znaš da kad je Kerac... Znam da u Dilanu svako crta totalno druga dva. Znaš da kad je Bane Kerac, to je priča na tribine koju smo ti i ja bili, kad je htio da doda Čiku kišobran ili nešto, Borutinu rekao je, ne smiješ ovo, provukujemo to jedva kroz par tabla. Dobro, to nije stil crteža, to da ćeš kišobran, to nije stil. Ne, pa dobro, imaju oni svoj stil. Kad govorimo o Ferenc svjedocima, govorimo o stilu, baš stilu crteža. Ne, ne ono što je nacrtano. Ali treba Vučana Bonelli, ne trebaju, to jest ne smiješ zapravo da sad baca neki manga stil, razumeš u serijal. Ili da baci neki on američki... To je meni glupo, onda nemaš slobodu ono crtanje. Nemaš umjetnički slobodu. To je drugo. Ali u suštini sad imaju naravno oni drugi stilove, možeš ti je prepoznaš po crtežu, da li je crto to fair i da li je crto neko drugi, ali s druge strane ne možeš sad baš kao, imaš potpuno slobodu. E to je tačno što kaže Alex, znaš, tako da u suštini je... Ja moram da kažem samo da morate napraviti razliku između fairjevi svjedoci i idioti. To ponovo kažem. Zašto? Zato što... A dobro, zabavno je, smešno je, izraz je smešno, Ferio svjedoci. Ali ne možeš da očekuješ onda i pozitivnu reakciju s njihove strane. To je... Tako? Pa ja nisam ni očekivao ništa pozitivno. Jer malo je, znaš, kao... Drugo je kad se nekome sviđa Ferio i ne sviđa se... Znači, i onda on Ferio svedok, on je čovjek koji preferira Ferija. Ali ovaj što jeste lud, je koji se buni javno kada mu nije kao Ferio. To po meni stvarno nema veze s mozgom. Ali sad kad smo već počeli malo da kritikujemo Zagora, moram reći da ja jako često uvidim u serijalu greške, blago rečeno. I sad želim Usopa da pitam, mišljenje o Zagor Bisu u zlatnoj seriji. O, brate, tono sam zemaljcem. Da. Porad. Pa majke, ne brate, lovi mi samo za najgore što sam čitao, majke mi. To, Thunderman, brati, šta bi još bilo od Zagora, ono baš frapantno, brate. Pa ne znam, ne podnosim isto ovog crnog gospodara, to mi isto baš. To ti je horde zla, oni su bacili kolekcionarsko izdanje u boji. Znam, mislim, to mi je baš ono, ali nije ovaj, taj bis. A to ti je sklavi crtom, pisano da je. Znam, planina bogova koji... To nisam čitao na sreću. To je dobar stik, to meni se doporeci. Ima, mislim, sklavi u suštini skoro sve što je pisao na Zagora, stvarno, brate, da baciti kroz prozor. A Demon Ludilo je dobro. To je, da mislim da se on iskupio sa tim. To je ovaj izuzetak koji potvrđuje pravilo. Da. Da li znate da to nije najduža epizoda u serijalu, to jest bit će sad još duža, sa povratkom Super Mike. Ali o tome i još zanimljivim temama nakon pauze. E, dobro. Sad. Ljudi moji, posle pauze malo smo izmenili raspored, ali i piće, u pitanju je kafa, sponsor podcasta, Nespresso, ono, glupiranje, ali dobro, imamo ih gomilu, ne znamo šta ćemo s njima, najbolja kafa u gradu. Pijemo posle podcasta. Posle ćemo popiti tri komade. Da. E, Usope, ti, izvini, Bojane, reci tvoje iskustvo, ti da, se danas preporodio. Ja kad sam došao bio sam umoran s Pavlom i si rekao sam Aleksi, izvini, ne mogu da snimam podcast, izvini što sam te ispalio, ali neću moći, jednostavno, toliko mi se spava, ne vidim oči. I da, on mi je sipao Nespresso. Magična pizza. Ljudi, Nespresso. Znači, totalno, rekao link sam u opisu da kupi. Rekao sam mu, snimamo 10 sati, nema problema. Kad sam popio ovo. Ako neko da, ukupio... znači, Napoli, dekafeinito, tako dalje. To ćemo posle podcasta da se složimo. Da pređemo na stvari. Okej, okay, braćo, znači, sažetak protekle godine i značajni događaj izdanja 2023. Ako može u, po jednoj rečenici, ako uspete. Po jednoj. Pa recimo da možeš, ako možeš da sažetak nekog. Pa. Ajde, počnemo ovako. Ajde, pa mislim, dobra je godina. Čekaj, 2023. Ajde, pa ćemo. Izdanja ili kao šta sam čitao? Što se tiče Bonellija ili? Pa značajno što je bilo, recimo, ako možemo imate... Možemo za Bonelli samo. Ajde, za Bonelli samo. Pa dobro, za Bonelli, ono, mislim, kao Vesli četak je brdo stvari izbacio od ovih kolekcionarskih. Dosta toga nepotrebno duša, ono, highlight po meni, ono, je gospa. A pored ono kao Van Bonellija, druga stvar bi ovog zagonetača dao ono, čarovna knjiga, da. Kao ono, dva highlighta po meni. I godine. Texas Kid, ali to nije Bonellija, da. Da, to isto dobro, mada mi nije kao to... Texas Kid je super što su preveli sa hrvatskog na srpski. Ne, super je Texas Kid, to čitate, ako niste. A reci mi ovaj Batman Subićev, to isto znači nije Bonellija, to moramo spomenuti. Da, ovaj zagonetač. To je velika stvar. To je super. To je meni izdanje godine. Pa možda i meni, iskreno. To je gospa, meni te dve stvari. Ti Stefan, imao neke festivale da bi spomenuo 2023. koji su bili festivale bi spomenuo, ajde,
na onima na kojima sam ja bio je Kragujevac Comic Con, sa Bradazom sam bio. Imate i vlog na mom kanalu baš, tako da to pogledajte. A bio je i Tandara Mandara od ovih na kojima sam ja bio, znaš. Tandara Mandara je prošao odlično, iskreno. Bio je ovog puta vama na onom, na Dorča Plašu. Tako da, u suštini, ajde, nadamo se da će biti i naredne godine isto ovako dobrih festivala kao i ove godine, će biti još bolji, jel tako? Tako da, u suštini, a da, to je A kakva je prognoza, ajmo ovako, za 2024. Šta misliš, šta će obeležiti ovu godinu? Što se tiče čega, festivala, izdanja? Meteorološka. Suštinski, šta će obeležiti? Neka izdanja, evo Bubnjevi 2, to mogu ja da najavim. Pa vidi, meni je recimo nešto što, ajde da budem autentično, da spomenem nešto ovako. Za ovu godinu mislim da je Vesel Četvrtak radio dobar posao sada sa Zlatnom serijom i da epizode koji izlaze... Misliš što su povećali cenu? Da. Ali meni ide koncert. Da, možeš ti da prokomentariš ovaj, baš si pod utiskom. To sam sad da kažem, tako. Da. Ovo je u pitanju je bilo jednom u Njorku, ali zapravo od 50. broja pa sve do 60. će biti baš onaj kao prave Bonelli priče, kvalitetne, dakle... Bez Dilana i Zagore. Pa počeli su sa Zagorom. E, to bi trebalo i vama da smeta, jel da? Neće meni, biti Dilana. Meni ne smeta. Pa dobro, meni nisam ja vidi. Što mnogo. Nisam ja toliki Dilan fan sad, ali u suštini, evo recimo ova epizoda bilo jednom u Njurku koju preporučujem apsolutno svima, je... Pa ja samo izvini, Dilanove većinski pričalatni serije su baš kršine. Pa dobro, ali ja sumnjam da ljudi koji ne vide Dilan ili Zagor... Da, da meni je ovo zanimljivo ono da čitam ovo što ne skupljam. Da, mislim da ljudi nisu željni Dilana i Zagora u Zlatnoj seriji, da. Imaju ti junaci svoje druge edice. I redovno izlaze brzo sve, da. Kao što rekao, ovu preporučujem epizodu, zaista meni recimo spada u... Pa sigurno sad ne stavljeno na neko mesto, ali u top 10 najboljih koji sam ikad čitao stripova uopšte. Najboljih zlatnih serija ili... Najboljih stripova uopšte, znaš, baš sam je visoko stavio, eto, pa... Idemo! A pazi, prošlo je vreme očitanje, nije sveže. Gas! Tako da, evo, naredno je kao Crni tigar, ne znam sad kakav je to kvalitet, da ne pričamo napred, ali u suštini... Saznaćemo... Mislim da je za ovu godinu, da, za ovu godinu mislim da je... Bar od veselog, taj neki moment zlatne serije za spomenuti. Da. Ti, Brazis, imaš neku zanimljivu prednozu? Isto radujem se o ovoj zlatnoj seriji, tim pričama što su odlučili da ne izdaju ono što će biti za dva mjeseca u redovnoj seriji, nego da uzmu neke kao odabrane priče, kao što su odabrane priče Zagora, da. Ali ovo da budu odabrane priče Mr. Noah, Texa i Martija, to je super. A možda bude i Dampir, ja bi to baš možda i Dampir, što da ne, da, ili a nešto ne. Odabrano kao najbolje što pa, je da, bilo da, da. Dampira, to je bilo super. I ovaj, radujem se tome, ovaj Dilan i Batman, znači, to me je razočaralo. Po kvalitetu ili po prevodu? Ne znam što sam počeo da pričam o tome, vidio sam ga ovdje, trebali smo da pričamo o narodnoj godini, samo da kažem, ovo me razočaralo. Slažem se. Pa dobro, to je izašlo ove godine, to je značajna stvar ove godine. Okay. Ove godine očekujem da se smanji izdavaštvo stripova. Čuo sam neki kao insajderske informacije, neki izdavači, ne svi, da neki izdavači su doneli kao odluku, ove godine ćemo manje stripova da izdamo. Nadam se da nije u pitanju Vesel Četvrtak. Ne mogu da kažem ko je. Moram ja to ubiti. Ali... Neće onda izaći podcast. Očekuje manje izdanja, što opet mislim da niko neće plakati za time, jer i ovako ih je bilo toliko da ne možeš da kupiš sve. Za mange misliš ili generalno? Pa mange su došao da te... Mislim generalno, znači na stripove. Mislim prvenstveno na ove tvrdokoričene... integrale, albume, kako ih već zovu. Da, to bi dobro uticalo na moj novčanik. Da, mislim da će manje toga da izlazi ove godine. Očekujem, znači, velike cene i... Veće još cene od ovoga. Još veće cene i... Čekaj, šta misliš Bubnjevi 2, recimo? Evo, redom nije koštao, sad košta 450, košta je 350 kada je Bubnjevi 1 izašao i tad je Bubnjevi 1 bez popusta bio 50 eura. Sad je cena redom od 450. Misliš da će to uticati na samo posle godinu dana za isti tom koji će izaći cenu ili... Ne mogu ja sada znam šta će da bude. Ja jednostavno gledam ti troškovi papira koji su skočili, na primjer cena papira, troškovi proizvodnje stripa,
toliko su porasli negde čak i 300%, mislim da je neko pričao, ili 600%. A sada izdavači dižu cene polako, ali mislim da su sad stigli do nekve, da nisu još završili s rastom. Mislim da nije granica, ovaj. Mislim da nije granica. A sad vidimo iz. A ja mislim su odavno prošli. Pazi, samo i sad iz ovog trenutka vidimo koliko je nepotrebno bilo što smo pričali šta će biti za 10 godina. Pa, da. Mislim kao ne, ono, pa, čisto mislim eto do kraja godine, do decembra mislim da će neko još nešto poskupiti. Sad da će to da bude redovna serija Zagora, ne znam, ne mogu da znam. A mislim, generalno stripovi kao stripovi da će još malo poskupiti. Pa evo, prema podacima Milanciju Svijete, on je komentarisan u ovom videu, svako poskupljenje ovog Zagora sad bilo između 30 i 25%. Recimo, evo, ovo što je kao najveće do sad, sa 350-450 je 28% u stvari poskupljenje. Mislim... Da, ali u suštini... On je izračunao noš u procentima, to sam ti rekao bio... Ali od prošle poskupljenja koje nije bilo davno je bilo 30%, tako da možda kažem da je to 60% u stvari. Pa, znaš kako, sad, to je, čak i ta tema zaslužuje manje više kao samo tom poskupljenju, što je opet i tema o podcastima sad, da ako pogledam. Da. Ali kao, to prvo poskupljenje ili drugo, koliko je se rekao da je... Je, ima neko 30% zapravo, pročuti se, nemam ispatera. Pa svi su oko 29-30%. Pa u suštini, znaš šta, ovo je sad je, ovo je najveće poskupljenje, prema procentima to ne pokazuje tako, razumeš? Pa, u odnosu na ovo prošlo, da. Ali evo, da. Zagor je fazon 2008. Dobro, to ima 15 godina, ali taj košta 150, sad košta 450. Znači to je... 300 džunti. Mislim, neko ko je išao na kiosk ranije mu bilo dovoljno 300, sad mora skoro 500 da. Mislim, imam osjećaj da će to loše uticati na tu publiku koja nije nešto kao redom, nego kupi. Hoće, sigurno. Da. Pa evo i naš kolega, youtuber Mihajlo Perović je objavio da neće da kupuje više stripove zbog cena. Da, to je... Znači imamo jedan primjer. A ti, Usupe, imaš neku prognozu zanimljivu za 2024? Pa ne znam, iskreno što je, pa ono, da bude dobro, da bude dobar naslov, iskreno, da više budemo kvalitet nego kvantitet. Evo, Fibra je sad najavila ovo što me zanima. Ovo je Turnout, što je breća crtu, koja je valjda remake, kao. To je baš zanima, iskreno. To možda bude interesantno, jer je Eternaut strip koji je malo razvučen, previše na previše strane. Da, slažem se. Ide je format onakav, ovo misle će biti normalno. A i nije taj crtež, bog zna šta, odnosno na breća crtež. Da, svakako. Onaj... Tako, to me sad ono kao najviše zanima, definitivno vidjet ćemo dalje ono šta će biti. I sviđa mi se, kažem, pošto je Eternaut kao razvučen i onda sad su radili remake koji je skraćen broj stranica. Da, mislim da će tu da izvuku one glavne suštinske momente iz priče da bude baš ekstra zanimljivo za čitanje. Da. Plus crtež breći. I izlazi nam Tokyo Ghoul isto, tako da... Oje, da, Tokyo Ghoul, to je manga koja je dosta popularna, da, anime jako. Dosta popularan. Pa što znači, Tokyo Ghoul je nekako manga dobila popularnost baš zbog te loše anime adaptacije. Aha. To je forer. Kao anime ni ne prati mangu skroz i onda su ljudi stalno žaja na mangu i to je baš jedan od retkih primjera gde kao loš anime mangu toliko pogurao visoko. E, pa nisam ja lud onda što sam počeo da gledam anime i smorio me, bro. Da. Ja sam mislio, znaš, kao da je to, da ljudi vole taj anime. Znači, pa, to nije dobar savjet za nekoga ko će se zainteresuju mangi da gleda anime. Pa, Tokyo Ghoul. Tokyo Ghoul, sam. Ja ga trenutno čitam... One Piece, ne, a? Ne, One Piece manga, definitivno. To čak postoji klip na kanalu, zašto? Tako da... Subscribe svi, link u kanalu. Da. Inače, uskoro... Ne znam kada će ovo izaći, ali sljedeće jedne da najavim, izaći će da malo veći klip vezan upravo za Tokyo Ghoul, tako da... Opa, idemo. Stay tuned. Pa ne, ovo je upravo toga što je Brothers rekao zanimljivo, da, evo, jednom gledac kaže, ja kao ti ću svakako nastaviti kupovati veće, ali sigurno neću moći redovno, pogotovo što skupljam sve što Vesel izbaci, onda jedan je rekao isto, ja od sad uzimam samo ZS i novi LMS. Znači nekako ljudi raskršćavaju polako sad i evo i ja isto, ja sam do petog broja svaki novi Luna Magnus strip kupao i ja sam prestao. Isto. Mislim kupao ću samo ove Zagorove, izlazi 10. broj. Da, ja ću samo ovaj tu Dilana i Tex. I evo, od ovih svih komentara koji sam pročitao, jedan gledalac je napisao, cena je sasvim okej. Okay. Ali ovaj... Možda da gledam skuplje, sve da je belo sve. Ne budi taj lik. Da. A nije, ali sad, ovo je zanimljivo potrebo, da li vi znate da recimo Zagor u Italiji košta redovni
4,90 €, to je u prevodu kod nas neko 500 dinara. 550 dinara. A kod nas je 450, a koji je standard u Italiji i u Srbiji? Da, da, ne možda se... Ja moram tebe to da pitam, ti si iskusan tim procentima i sve to imam osjećaj da možeš... Ne, mislim da je prosječna plata u Srbiji oko 800 evra. U Italiji? U Italiji oko 2000, ja mislim. I još uzmeo se to Europska unija, ono... Ja mislim stvarno... 2 ili 3, ne znam, 2-3 hiljade. A i tržište je tamo drugačije. Mislim, stvarno ne znam... Ovo definitivno sve samo nenormalna cena, ali dobro. Slažem se. Moram sad malo da vam udovoljim i da vas pitam u kom smeru ide Dylan Dog i mišljenje o novoj urednici. Ko bi voleo da počne o ovoj temi? Pa sve, Stefane, ja ne znam ništa o tome. Pa vidi, ja zapravo imam da ispod na ovom videu sam neki veliki fan Dylana, ali zapravo nisam toliki fan. Znamo mi da si ti ubožao Zagora, ali, si počeo sa Zagorom. Da, pa mislim, ali ne, znaš kako, ja jesam ispratio za tu urednicu da je prosto došlo do promene, ali iako se ne veram, kod nas nije izašla ni jedna epizoda pod njenim... Izašla je na šuplje ljudi, ili to ona... Aha, e pa onda... Misli, ne znam, nisam siguran. Moguće. To je valjda kao prelaz ovog Rekionija. Da, šuplje ljudi su prelaz za... Moguće su pravo. A znači to će izbaciti u redovnim uskoro. Da. I on je napravio kolekciju, dobro. Da, ali... Dobro, okej. Dobro, brate. Još ono glomazno izdanje, jel da? Da, baš skupo. Ja sam treba da uzem mnogo, mnogo skupo. Još su im radili specifično za Veseli četvrtak za srpsko izdanje, su uradili naslovnu stranu. Užasno, koje su im radili, da, i koje je odvratno. Da, očaj. Znači, bolje da im nisu radili. A dobro, ja kako sam razumeo, Duša ga je to nosio na Luka Comics, taj što i to crto je bio vaš prijatno iznenađen, kao ili... Normalno, ja bih iznenađen svojim crtežom. Ne, nije crtež, nego scenarista tog sripa, tako ne. Ne, dobro, oni su ljudi kurtoazni, oni će uvek da iz kulture da ti kažu kako im se to sviđa i tako dalje, a ja sam bezobrazan i... Iskren, ja ne... Ali sam isto u činjenici da žena preuzima serijal koji je do sad 40 godina muško... Pa, ne, mislim da to neće nešto meni. Mislim, Dylan je generalno već onako woke serijal. Stvarno? Pa da, mislim sad da, kao ja to lično negotivim pretjerano, ono i te kao socijalne, društvene teme u Dylanu baš ono ne da, podnosi. Da, nije mesto. Ali mislim sad kao ne znam, ono, vidjet ćemo kako će biti, svako verovatno će biti bolje od Rekionija. Ali nisu ljudi generalno razočarani Dylanovim trenutnim sferom, kao da je on bio mnogo bolji ranije, je li to istina? Pa, suštinski kao... Nema poente što se dešavale te stvari, bukvalno kao desno se... Gašenje ove planete mrtvih i to. Pa, uvijek je teško reći zato što uvijek to što je najnovije, mi ne znamo još uvijek šta je, nismo mnogo toga čitali. Da. Mislim, ja... A prema ovim prvim komentarima što čujete. A znaš ko ti to fora? Ja mogu da kažem da je Dylan, na primjer, meni zanimljiviji bio ranije. Slažem se. Nego što je kasnije kad je Rekioni preuzeo da vodi. Tu mi je malo bilo onako midara nešto dosadnjikavo. Ponekad iskoči neka super epizoda, ali uglavnom do mnogo dosadnih, mnogo loših. I po meni iskreno, izvim se prekrenu, Rekioni mi je bio mnogo bolji scenarista dok pre nego što je postao urednik. Od kada je postao urednik, iskreno i kao scenarista, i kao urednik mi ono postao baš mit. Nije se uspešno nosio s tim pritiskom. Da. Desile su se pod njegovim uredništvom, u suštini samo ću ti uporediti sa Zagorom, pa ću shvatiti o čom pričam. Jasno. Znači kao, na primjer, ovaj odlazak u penziju ovog bloka, na što ti tipo... Inspektor Blok, to sam čitao par epizoda. Uporedi, razumeš, isto kao ono da ti sad ubiju u serijalu nekog Čika, lika. Dobro, nego Čika, da. Ali, ili recimo Čiko da kao zapravo pravi neku teoriju zavere Zagoru iza leđa, kao prije što se provoči. Da, da, da. To su neke krucijalne promene, ja mislim. Ovo bi bilo bi kao u Zagoru da se, da ne živi u Darkwoodu više. Da. Preselio se u neku šumu. Pa, Zagor bi bankrotirao. Preselio se kao šumu u Kanadi neku, ne znam kako se zove, i sad tamo živi. Da, da. Znači, nije više u Darku. Da, da, da. Pazi, uzeli su auto, Bubu, Dylanovu belu Bubu, više nema Bubu. Znači, je blog, Bela, blog koji je uvijek je bila fora u svakoj priči da blog govori kao da uskoro ide u penziju, ali nikad ne ode i sad su njega stavili u penziju. Ovaj, Dylan ima mobilni telefon. A znaš što mi se sviđa u toj promjeni? Dylan ima bradu. Da, ne, to je kasnije, to je kasnije, to nije. A nije. To ti je bukvalno, evo, ko gleda državni posao, onda da sad ovaj Đorđe Čvarko ode u penziju na kraju. Ne, da, znači, ode u penziju. To je ono, gubi point u serijalu u tom smislu. Pa ne, oni moraju pružiti nešto novo, ali ja bih volio da je to konstruktivno. Recimo, Zagora volio bi da mu dodaju bradu, ali ne bih volio, ali ne bih volio da ga ono... A što je u 700. broju vidio sam nešto kao neki lik s bradom, to Zagor ili... To je, ne znam, ja nisam čitao... Kao stari Zagor, izgleda ko da mu je moguće, sjeda kosa. Moguće, ja nisam čitao taj broj, to je nedavno izašlo u Italiji.
Wesley je čak najavio društvenim mrežama. Vidio sam, da, da, da. Oni će izbaciti to, ali ne u sklopu bubnjeve nečega, nego gleda neko specijalno izdanje. Neko specijalno izdanje. Da, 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 kolekcionar. Ali oj, to je Piccinelli crto i zato je specijal strip u boje, naravno, ipak je ono 700. Broj, mislim. Ono, da, jubilej. De gas. Sveti, na koliko godina izađe kao što? Pa to je izašlo u Italiji u novembru, tako nešto. 5-6 godina se kao dođe do 100. Broja, tako? Pa mislim ono pa, više. Pa ne znam, više, tako, ja. Skoro 10. 12 broja godišnje. Da, znači 7-8 godina otprilike. Tako nešto. Ali, ovaj, ne znam, ta konkretno, to su se dotakli toga, pričat ćemo o tome posle, ali ovo Zagori Tex. Ne, evo, spoiler, ko ne želi da sazna, ovaj, preskočite ono, skočite deo, dva puta Čiko kliknete. Ima decu u tom broju, ono, otac. To znam. Čekaj, koji za Bandera? Pa, Zagori Tex, ne, ne, da, ne, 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 za drugi broj. Čiko bukvalno ima klinci. E, pa to su te promjene, vidiš, koje ono... To su baš krucijalne promjene. Da, ali ovo je više kao, razumeš, ono neki specijal. Da, to nije redovna serija. Pa nije, kao, ali oni su mrtvi, ne najavili da će se to desiti Zagori. A čekaj, ali, znaš, ja sam recimo vidio nekim serijalima, sad ću dužim na tu temu, ali kada postoji, recimo, Zagorova za redovnu seriju, vremenska linija je jedna, znaš, a sad... Primjer, da čovjek ima djecu ili kao neka druga vremenska linija, nešto kao što nema veze sa ovim serijalom. Kao paralelno. Ne znam, ja mislim da to za Bonelli nije pametno da pravi te multiverzume ko Marvel. To je Flash kad je došao, on je pocepao sve to. Da, da, da. Flash je, oj, oj, kreten ovdje zasustio. Dobro, oj. Ali pojete priče, mislim da je to za super krošno za Marvel, može da pije vodu te multiverzume. Ovo je ključ problema sve. Da, da. Ali, ovaj, to je ono što smo pričali za Mortimera. Pre par godina je bio posljednji okršaj, sad je konačni okršaj. Znači, oh, finalni... Ultimativni... Konačni, konačni okršaj. Finalni, završni, znači to nije... Zapravo konačni. Nije ni to rešenje. Što si rekao, kao u tom posljednjem okršaju ga Zagor zakopao, razumiješ? Onda i se sad opet vraća. Da, da. Prije nego što pređemo, no, ajde, manje obrzite... I na drugu pauzu. Želim da vas pitam nešto jako važno, ovaj... Vi se svi bavite, jel te, YouTube-om. Da, ovaj, pa i ti isto. Da, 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 kao. Ovaj, želim vas pitati kakva vam je budućnost kanala, da li planirate ovaj, u budućnosti da snimate još, da li vam YouTube i bavljanje time stvara neku obavezu ili opterećenje, ne znam, da li mislite da je to nešto što nećete imati vremena više za to ili... Vidi, brate, ja na YouTube-u, u suštini, to i vidiš po mojoj aktivnosti, znači nisam ništa pretjerano aktivan i šta da radim sad što se toga tiče, ali... U suštini, ja svaki klip, manje više kad ga snimim, izbacim, dakle, u tom momentu tada sam ono baš inspirisan i da ga snimim i tim što sam pročitao, na primjer, ako recenzije, znaš, tako da ja se trudim da YouTube u tom smislu gledam baš ono još kao kad mi se i snima i to tada da se pojavim na YouTube-u ono, i odradim ono, ko Mortimer, ono, opet konačni povratak i tako da u suštini... Ja ga onako i zabave gledam, naravno trudim se bude profesionalno, to je, znaš, ne bude se bez veze nešto, ali... Bojene, koja je situacija kod tebe? Pa ništa, kod mene se nastavlja sve... Kod tebe je baš profesionalno, samo paid membership, možda gleda vidjeti. Da, postanite member, brat, iz kanala za... Ja moram pokažem. Ej, ja moram da kupim ovaj merchandise, gdje to mogu da kupim? Pogodnosti merchandise, kupite, kucite samo na Google Brothers Shop. Uvidite na Google i ukucite Brothers Shop i zaći će vam na Google. Ili se mora sve nešto pokažem. Zašto ne postoji nijedan Brothers Shop drugi na svetu. I ovaj, ne, ništa, ja na kanalu nastavljam isto koji do sada, znači... Braćo, prodavnica, Brothers, Brandly, iste sekunde, idite tamo. Evo, šolje. Pogledajte, braćo, šolje, duksevi, a ja ovo stvarno moram dusam. Sveg, brate, opremite se za novu sezonu. To je to, brate. Jesen, zima. Kapa za džugiranje, ovo moram dusam. Ovo moram dusam. Ja to profesionalno radim sve, tako da... Ti si uspe možda najuspešniji po YouTube-u ovde, tako da moram te pita koji je tvoj. Koji je tvoj tema? Gasim kanal posle podcasta. Žalim se, pa ne. Ne, već samo nam plaćemo. Ne, što se tiče budućnosti, evo izlazi taj klip sledeće nedelje. Bravo. Nadam se da će to... Kad će lajovi, to nam nedostaje. Ne, pa kad mene bude mrzelo. Aj. A ne, forešto, baš ono, imam neke prelude ideje za lajvove. Ali ono, sad ne baš nešto odajem, ali... Znaš koja mi je tu živanca bilo, brate, bilo fazon leto, 2022. Da, i meni doslovno, jedan ujutru ide live uso. A da, ide, ali samo fora što, znaš, ono, imam neke baš prelode ideje sa ortakom, taj dugo očekivani kocka stream broj 2, ali to smo toliko retarderno smislili, znači to je haos, to neću da otkrivam ništa, ali baš... Nemi spoiler, nemi spoiler. Neću spoiler, ali kao to, ako kad bude, ako bude, kako smo odnosili, to će baš biti fešta. Ali to, ono, pa to si očekuje. Ne, ali to je samo... Grmići, grmići.
I Alana, mislim, kao, malo mi je sad ponešto ideja, sad nemam nešto pretrano, tako da pišite u komentare. E, možete sad Jusu dobru temu za tako vas dvojica, evo, jer imate neki plan da možete sad ovdje ekskluzivno najaviti za buduće zanimljive potencijalno videe? Pa ja planiram, samo se nadam da ću to ostvariti u suštini i da pokrenem kao neki podcast koji će biti u suštini sa, bar na početku, ljudima iz strip sveta, znači ono kako od youtubera, tako i od nekih možda autora, izdavača, nebitno. Ali to bi bio podcast koji ne bi imao sad kao konstantnost, znaš. Nego bi bio, radio bih ga ovako... Jednogodišnji ko ja. Pa ne znam, ne znam, ne bi ga stvarno, znaš, ne bi sad dao sebi na svake dvije nedelje ili mjesec dana, to bi baš bilo opterećenje, ali onako baš kao kad sa nekim ženom se ispričam i eto prilike da snimimo to što da ne. Znaš, tako da u tom smislu, a za prvog gosta vidjet ćete, nadam se, bar za mjesec dana. Ja ne znam kada će da izađe ovaj snimak, sad što snimam, da li imam vremena da nešto najavim. Ubrzo, obećam ubrzo. Ako izađe brzo, onda da najavim. Za 2-3 dana najkasnije. Nešto tajno, ne smijem da kažem šta je, ali kada bude bio pun mjesec, znači. Izračunajte kad pun mjesec, ljudi. Pun mjesec kada je u martu, sad u ovom mjesecu. Prvi pun mjesec, izaći će jedan video, jedan veliki projekat na kome ja radim zajedno s još nekim youtuberima. Bit će ludnica. Ali ne smijem da kažem šta je, ali bit će pun mjesec. Prema ovim podacima, 25. marta u ponedjeljak pada pun mjesec. Full moon. Onda tad. Full moon for this Stay tuned. Da, da. Ovaj, sad, kolab. Sad moram da vas pitam, ovo mi je nekako dotiče nostalgiju malo. Da li vam je, mislim to YouTube, da li vam je, i u stvari moram, ja spomenem nešto, ovaj, ne bih da budem emotivan niti da filozofiram, a meni YouTube mi je doneo isto toliko problema koliko i prednosti. S jedne strane upoznao sam vas, prijatelje, to moram da kažem da mi je velika stvar, a s druge strane oduzima mi vreme, ja sam predvidio za sebe da će to snimanje, i to sam počeo kad bila korona, mislim nije ni bitno sad to, ali predvidio sam da mi to bude neko slobodno vreme, a ja sad to slobodno vreme praktično umjesto da čitam strip trošim na video, to meni nije gušt, tako da ja zaista moram da dobro razmotrim nastavak kanala i potencijalno povlačenje sa toga ali, svega. Neka, može povlačenje, ali onda comeback veliko. Da. Kao ja u svakom komercijala, tako da to moram samo razmislim. Ali da li vam je draži period sa stripovima u detinjstvu i prošlosti ili trenutno? Da li se radije sjećate čitanja stripova i svakog tog vide skupljanja? Zašto vas to pitam? Ja kad sam bio mlađi, ja sam imao mnogo manje stripova, ali mi je bilo mnogo veća draž kad sam išao fazon na kiosk. Veći gaz. Ne mora ni da bude popust, nego odem recimo u trafiku i ova žena kaže, kupio si posljednji primjerak, svaka čast. Kupujem redovan kiosk, čekam za mjesec dana, a ne sad ono sve imam, odem u strip radnju i kupim to sve. Nekako mi je bila mnogo veća draž tada kad sam mlađi bio kupio sve to. Kako je vaša ovaj gledište na to, da li vam više nedostaje to prije što je bilo ili trenutno, kako ste zadovoljni sa tim skupljanjem i... Mislim, sad ajde zapravo pričat ću za sebe, meni je mnogo draže bilo to prije svakako, i ta kupovina na trafici, imala mi je onako, što kaže, ono, dušo i malo kupovina tako na trafici, ali sad ja sam imao kao i neku, kako se to kaže, tradiciju. Tradiciju, da. Zapravo ne pogledam koricu za novi broj dok ne pročitam sve. Pa u tome je draž. Razumeš? To je fudbal. Ali s druge strane, sad kako ti kažem, recimo, tako ja mislim za skoro pa sve. Razumeš? Ne sad samo ni za stripove, nego sad ono kao, evo ti ćeš brate reći, ono, ti u detinjstvu kad si nešto drugo, tipa filmove koje si gledao tad i sad, uvek su ti kao ti otprije bili bolji. Iako, sad kad pogledaš te, verovatno se razočaraš u neki kvalitet, možda... Kao ono igrice sa grafikom. E pa bukvalno koji igrice sa grafikom. Tako sam se razočarao za Nick Rydera i Marty Mysterio. Kad sam bio klinac, bili su mi, obožavao sam te stripove, bili su mi pik i onda sad kad sam ih pročitao kao amatorac... Iste te stripove ili nastavak? Pa i baš iste epizode. Da. A opet, na primjer, Dilana i kad sam bio mali mi se sviđu i sad mi se sviđu. Dobro, da, to je izuzetak. Kao što je Zagor za neke ljude. Jest. Ali slažem se, da, kad je nešto bilo ređe, kad smo manje mogli da kupimo,
stripova, tad je bio veći doživljaj. Veća radost, da. Da, veća radost da se čita, nego sad ono kupim 100 stripova i ono. Pa to. Da, gušim se u njima, ne mogu da prođem kroz poču od njih. Evo videli ste našta liče moja soba, sve ono gobe. Znaš, ono, ja sam imao koji jednu policu pre koju sam ono punio, brate, možda koliko, ne znam, ono, ne, samo jedno, ono sad sam mnogo više popunio, a pre mi je ono, realno ta jedna značila mnogo više nego sad ono kao punih koliko već. Kajlor, bi se ti prevratio u prošlost ili se... Pa ne, mislim, ovo što mi pričao, to je dobro, ali opet kao... Izvinite sad, što malo sam se odobio ovo izdanje. Ali vidi, nemojte propustiti ovo, braćo. Kupite senke. Ja ne znam šta čekate, što ovo nije na vašim policama. Čovjek, ne možda odvoji oči. Što ovo nije na vašim policama. Pa ne, mislim, kao definitivno, kao taj period ranije, definitivno, ono, da, više volim. Ali opet kao kad gledam što sam tada čitao, šta sad čitam, kao ne može se meri, tako kao radije bi da se vratim u to vreme, a da čitam ove stvari kao koje sad čitam, ono, eto. To bih kao ono rekao, to je to. Da, da. A ajde sada da zaključimo nekako ovu glavnu temu, do sljedeće pauze, da? Uklip. Koji izdavač je po vama u regionu najbolji za svoju branšu? Recimo, ajde, Vesel četvrtak, ne možemo da poredimo s Čarnom knjigu direktno, zato što, ili s Darkwoodom. Možemo, šta ćemo. Pa da, ali ajde da kažemo za svoju branšu, ko je najbolji ovdje za Bonelli, Marvel i Mangi i još važnije, da li može da se meri sa svetskim i originalnim istim tim izdavačima istih? Znači recimo, da li Vesel četvrtak može da se po kvalitetu meri sa Bonellijem? Pa mislim da može, ono. Mislim kao što se mene tiče, lupom, ono, za Bonelli mi je Veseli, ono, omiljeni, iskreno. Sad ove za ostale stvari, ne znam, ono možda zamere i za Francuze kao kodna. To je zamere bih rekao možda čarobna, za Francuze fibra. A za mangije, pa ne znam, ono, rekao bih možda čarobna zbog tog njihovog ono, najboljeg ritma izlaženja. Ja se isto sve potpisao što Jusop rekao i samo mislim da Bonelli zapravo nema kolekcionarske izdanje kakva Vesna 40. Da, Vesna 40, imaju, ali... Mislim ovakve... Pa Weekend Golner on nema, sigurno. To je moja. Ne, ali dobro, recimo All Star, to je nakon to i osnovno zagore. Jedan je All Star, a koliko imaš ovih... Ne, ima. Imaju oni tvrdokorične, da. Ali... Mislim da je Veseli malo bolji u tome. Mislim da je Bonelli. Šalu na stranu, znači, zezamo se i ovo ono. Mislim da je Veseli bolji u kolekcionarskim od Italijana. Meni se sviđa Veseli što oni u ove svoje... kioski zdanje stavljaju te predgovore, ne znam, neke to smara, neki kažu sranje. Meni se to sviđa jer ono, ako ništa drugo, vidiš da je neko uložio trud i razmišljao o tom izdanju. A ne, imaju mi recimo u klijenskim izdanjima isto. Ne, ne, imaju, nego, nemaju neki izdavači Bonellija, ne znam, Ludensovi oni, znaš. Oni nemaju, imaš samo strip. Bez uvodnik, to ti to ono... To fali, da. Da je, vidiš da je neko posvetio pažnju, da je razmislio kako da mi osmislimo ovo naše izdanje i onda je napravio uvodnike, šta znam, to mi se sviđa i poštujem Veseli zbog toga. Sad ja sam i poredio na nekom videu italijanskoj ovo naše izdanje Dylan Dogama, to nema šta, mislim, sitne su razlike, samo neke smešne. Samo je format malo drugačiji, to je... Pa, nažalost, je fizički sprečno da nastavi, ali mi sve ostale zanimljive i važne teme pokrivamo sa... Još dvojicu gostio, tako da, Slači, Stefane, kreće. Hvala na gostovanju. Hvala što si ostao oliko dugo. Došao. Hvala. Nastavljamo polako. Sa kafičicom. Da, skuplja se još sponzora, kada su videli da snimamo, pa će da... Javljaju se sad. Da. Sad sam tek javljaju. Nažalost, Stefan nije tu, ali pokrili smo sve što je trebalo, tako da polako nastavljamo sa zanimljivim... Tu je mentalno s nama. Da. Dakle, idemo dalje. Htio sam da vas pitam, pomalo, evo, to nismo pokrili kad smo rekli u vezi ovih najava Veselog četvrtka, ali recimo, iscurio negde podatak, to sad nije zvanično, po ovim Instagram stranicama, da će Veselog četvrtak objaviti ove susrete Hellingena, gde će objediniti sve, kao ovo iza, ova slikovnica koja se spaja. Ja sad ne znam da li mislite da su suvišno, oni su svaku tu epizodu u ovom milionom serijalu, ali sve su ih pokrili već, znači... Oni zaostaju, ima 40 brojeva maksi, oni su od njih izbacili dva, a Manah isto. Znači ima toliko edicija, a valjda im je krajnji cilj da sve epizode prošli čitocija. Ne znam koliko je neophodno da sad nešto su već izbacili. Pa ne znam, mislim, gledalo meni te epizode, ono većinski nisu nešto. Eventualno demo ludila mi se tu baš kao izdvaja. Uroš 600 planete mi ono kao ajde, to je među prvim Zagorima, pa gotovo. Da li znaš da oni odavno najavljaju kolekcionarsko izdanje za taj demo ludila? Ozbiljno? Da. To bi uzao.
Ne znam šta su čekali onda do sada. Da, ja isto, to bi uzao sigurno, brate. Evo, to treba da čuju, mislim. Vi još niste ni neki petelj ljubitelji Zagora uzeli biste to. Ja bi uzao to. Da, isto. Šta čekate, ljudi? Ovaj, Zagor knjiga 33. Možda Zagora naslovnica. Meni se nekad čini kao da Veseli kad bira kolekcionarske znanje, onako zažmuri i baci onako pikado, razumiješ? Pa gde ubode, to se izgleda. Da. Pa ne znam, oni su, evo, u jednoj godini, oni su usporili ritam, njima se svaka Zagor knjiga do sad, skoro sve mojih novih rasprodala, ne znam kako im se isplati da prestanu da je izbacuju, ono, ovaj, zato što, evo, ove godine će za dve izbaciti, 34. valjda u pripremi štampe po onoj slici, bacit će su edit slika, ovaj, za Zagor i Tex susep, ne znam da li ste čuli, ali oni planiraju da to objedine u kolekcionarsko izdanje, gde će uključiti i Banderu i ovaj novi susep. To mi je bez. Mislite da to taktičan potez ili... Uklopa se u celo ovoj filozofiju. Da, ali ono, brate, nema baš poentu, ono, iskreno. Mislim, kao iskreno, glupo je ako ne izbaci ovu drugu epizodu, ono, negde kao ono, normalno, kao kiosk varijant, ono, baš ono, kljošarski. Da. A jeste čuli da se spekuliše kako će se tempo izlaženja novog Luna u Magnum stripa, verovatno nakon ovog 10. usporiti, umjesto na 6 nedelja na 3 meseca? Da. Ali nije to sad od 9. do 10. Moguće i da jeste već sad. Da, to mi je super. Mislim, opet ne bih sad ako uzimao sve po redu, ali kao onaj... Ja sam izađu do 5. broja. Da, ja sam do 6. ja sam malo bolje tebe. Ja sam sorry uzeo i 7. Zagora, ali to će nastaviti samo Zagora, ništa više. Ja sam do onih retro, kad je to bilo? Prva četiri. Ja sam prva četiri uzeo. Do tad je bili koje se be. Ja sam skupljio retro i šta sad trebam da uzem, brate, 5. drugačiju. Mislim, kioske izdanje bude preko 1000 dinara, ne znam koliko. To je baš ambicija. Nije mi kao to, toliko problem, mi je bio problem što toliko brzo izlazi. Da. To prvo, drugo, ono, mene ove priče tipa u Zagore, što su sve one stare Zagore priče. Da, oni su i već izbacili. To je baš zanimljivo. Najrandom neki Zagori. Da, ne, oni su to da bi ih poklopili u 4. broju, da, normalno se pisto izašla ta priča. Ne, taj je okej, to je okej, nego onaj kasnije nešto s belim nekim korisom. Ali on je isto u 7. broju. A to je u 7. To je isto namerno, ali nije poenta kad su to već izbacili. Nije fora tri puta da radiš to. I ne, znaš kako, oni su... Pravi si jednom foru šaloku, dosta više, brate. Ne, ima poente ako će oni, pored te priče, još neku izbaciti, kao u 4. Oni su u 4. izbacili tu priču... Da, onaj mak plus prvi, i plus prvi broj, a on s jednom su samo taj broj. Samo jedan broj. Ne, ovako, okej. Mislim, za 1000 dinara vredi više. Ono 3 mjeseca, okej, jer kontrano možda sad kao neko ko nije hteo baš zbog tog brzog ritma da uzima sve po redu, da uzima, to je super, da. Pa kao zato je serija specijalista. Ako vas zanimaju, a mada pretpostavljam gledalaca zanimaju, ipak je ovo prevashodno za Zagora posvećeno aktuelnosti neke u Italiji, dakle, Super Mike se vraća, to će biti duži od ove Sklavije epizode koji ima valjda 5 ili 6. Nismo li sumnjali da se Super Mike vraća. Da. Ali posle 40 godina. Aha. Drugi... A nije bila neka kao priča da je Nolito nešto rekao da ne može da se vraća. Ali onda je Buratini to već prekršio drugim susretom. Aha. Ili neko od scenarista, i evo nakon 40 godina Italija, ako nas za 2 godine, znači, ali očekujemo da će Veseli izbaciti to u kolekcionarsko. Da. To, ali znači, to... Nadamo se. Možda bude kao dobra, ne priča s Rakošem. Nadamo se. A to bi bilo glupo, bolje kolekcionarsko. Kolekcionarsko. Ovaj, takođe, šta je zanimljivo tamo u Italiji, neka Zagor epizoda koja je još 80-ih napisao scenario za tu epizodu, neki Pini Senja se zove i preziva, tek su sad nacrtali te table. I dakle, epizoda koja je trebala da izađe pre više od 40 godina će sad izaći, to je... Još jedno kolekcionarsko voće. To je, da. A to zvuče kao da je bilo zlatna serija specijala, moguće. Da. E, pa kad smo kod specijala, znate za onaj vanredni specijal? Da, što se toga tiče, bit će da su oni Zagora već odavno, oni su izbacili, sem u prvom broju, a treba da izbace specijal koje buhvata one zanimljive iz Triše epizode koje je izašla samo u Italiji. Pa onda, ne znam da znam, to ne Zagor Panini album. Tu isto, da, ima... To je isto bila neka epizoda koja je samo tu izašla, to bi isto trebalo tu da se pojede, tako da apelujem Veseli četvrtak da izbaci prvo to. Prvo nadležno. Da. No, Zagora baš dugo nije bilo. A kad smo kod specijalnog zlatne serije, ne znam da li se na to pernuto, ali trebalo bi da sam dobro pročitao. Oni su najavili i specijalni novi Luna Magnus ediciju. I da li je trebao Marti Misterio kroz to da izađe, ako ne greši. E, video sam to nešto. Ne znam da ste načuli i vi to. Kao specijalni novi Luna Magnus strip. Ali ne znam da je to bila kao najava za onaj 40 godina. E, moguće da je sklopno. Ne znam. Možemo polako da prelazimo na pitanja iz komentara. Možemo. Ovo je Studirko napisao, pitaj Aleksu, ali ovo se odnosi na sve nas, iako smo to možda zakrčili na početku. Koliko mora poskupiti, ajde recimo redovni strip koji uzimate,
koja mu je cena maksimum prihvatljiva za kiosk izdanje. Inače, pozdrav za Slavena i Marka. Za pozdrav. Tako da, ovaj, koliko je cena neka? Recimo, ako sad 450, koja cena mora da bude da vi prestanete da ga kupujete? Pa, mislim, pazi, ja pošto skupljam samo Dilana redovno, za Superbookove se već mnogo razmišljam da ih prestanem. Ali ono, ne znam, možda, ajde da kažemo, tipa 750 bez popusta. Da. To je sa popustom, pa, sa popustom. Mada kako su krenuli, to možemo očekivati za par godina. A dobro, opet, to je baš ono duplo više sad, kao... Ti, Bojan, imaš neku specifičnu cenu koja bi ti naročito smetala? Ne bi, ja, meni ne smeta, mislim, ja sam kupao neke retke stripove i plaću ih po 5000 dinara, po 7000 dinara, znači... Zašto sad ne bih hteo da dam, ne znam, 700 ili 800, ako hoću da kupim to, a ja ne kupujem redovno. Da, znači, to je razlika. Ako sad čujem, izašlo je novi broj Dilana, crtao je Corrado Roy, koji je meni omiljeni crteč, i neko nahvali u recenziji i kaže najbolja priča do sada da. Ikada, što ja ne bih dao i 1000 dinara, baš me briga, razumiješ? Hoću da kupim tu epizodu, ali ne kupujem redovno, onda nisam ja dobar baš... sagovornik za to pitanje, znaš, ja to ponekad uzmem. Da, da, pa slažem se, ja na moju sreću, sem kada su ovo kolekcionarska izdanja, trudim se zaista da sužim taj svoj neki mesečni što kupujem, recimo, tu mi prave problem jedna ova Ludensova izdanja, tipa Color ili Retro, mada to nisu skupe izdanja, tako da ja mesečno ne potrošim po trenutnim cenama više od 1000-2, bar kad ne iznađe kolekcionarsko izdanje, ali ako bih morao specifično odgovorim, smetalo bi mi da Redovni Zagor ima 4 cifre da košta preko 1000 dinara, ali mogu slobodno reći da ni tad ne bih prestao voliti. Nabavka ne smije da stane. Da. Ovaj, Srpski rock lik kaže, zbog kojeg stripa si počeo da čitaš? Evo, ti Bojan, možda počneš. Počeo da čitam stripove? Zbog kojeg stripa si počeo da čitaš? Stripove? Ne, zbog... Pa generalno da čitaš, zbog kojeg stripa si počeo da čitaš? Mi možda misli ono kao da smo učili da čitamo na stripu. Ne verujem. Pa, najviše sam se oduševio kao klinac sa Dylan Dogom. On te je podstekao da uđeš u te vode. Jer pre Dylana čitao sam neke stripove, ali nisam bio toliko oduševio. Ali ima neka specifična epizoda da te... Pa to su te neki od dnevnika Dylan Dog, znači neki onaj prvi... To važi za najbolji period Dylan, ne? Pa ne znam, neko ne voli to. Meni je to vrhunac ovom serijalu. Ja kad sam počeo da čitam, počeo sam znači nekih prvih 20-ak brojeva redovne serije Dylana, ali kažem ti, pre toga sam čitao neke stripove, ne znam, čitao sam Štrumfove, Asterixa... Da imamo na poznani zabavnik Garfield. Da, i sve mi to kao bilo okej, ali nije me ništa oduševljavalo. I onda, kad i Zagora sam čitao, ništa mi nije oduševio, ali kad sam pročitao Dylana, tad sam se ono totalno oduševio da. I rekao koliko je ovo dobra, znaš ono... To je bilo potpuno nešto drugačije, ja to nisam znao da to postoji, razumeš? Da. Da ima neki horror strip gdje šiklja krv na sve strane, satana, 666. Nadam se da se šališ. A ti je usup imaš konkretan. Pa, mislim, meni kao razlika u tome što sam ja dugo vremena čitao kao samo mange. Znaš, nisam ono drugo ništa prihvatao, ono, neprijatelj, što se kaže. Da, klasični neprijatelj. Ali kao ono što je možda podstaklo na, ono, dalje, mislim, kao, čitao sam ja nešto malo Marvela, ali to je čisto zbog filmova, kao ono, isto Dylan Dog me ono uveo kao druge stripove, pored mangi. I to znači sveću epizodu, 6. broj redovni, Demonska lepota, to mi i dan danas je ono najboljih priča, to kad sam pročito raspametio sam se ono i dan danas obožam tu priču. Tako da kao... Samo ću vas, na sekundu imate možda uvid, ali pitanje ako vas zanima. Meni je prva epizoda Dylana koju sam čitao bila Kamena klepsidra, ako nešto ti zanima. Ili Kameni sat, kako se zove. Ne znam za tu epizodu. Ja mogu slobodno kažem da su Vesli četvrtak brojevi 4-5 redovne edicije Misteriozno selo i Mračne sile bili moj početak i ugod možda scenarij od tog stripa gde se sveštenik besi, gde celo selo umire, nije možda najbolji početak za sedmogodišnjaka, ali urodio je plodom da nastavim čitam, tako da veoma pozdrav. Kada bi imali sredstava, kako bi doveli strip na Velika vrata u regionu, kao neki vid marketinga ili ideje? Hajde, brate.
Pa ja bi generalno pokušao da probijem taj balon nekako, je zatvoren jedan krug ljudi isti koji pričaju o stripu i kupuje strip. Da, navrti se ista ploča. Da, njima se reklamira strip. Hmm. Či izdavači naši kad hoće da reklamiraju strip, oni reklamiraju nama koji već znamo. Da. Ja bi malo to probio, znaš, malo bi radio marketing na nekim... A na koji način bi to probio? Pa na nekim eventovima koji nemaju veze sa stripom. Naprimjer, sad ne znam, imaš ono Ulica otvorenog srca za Novu godinu, 1. januara, gde svi prodaju one slatkiše, one, kako se zove, šećerne vune, ne znam ništa. Tu bi stavio, naprimjer, štand sa stripovima ili tako nešto, znaš, kada su neki eventovi gde je ogromna protok ljudi, a nema veze sa stripom. Da, možda čak i... Idealno, na primjer, u Nišu to urađeno na jazz festivalu gde prostruje ono milijarde ljudi. Da, i tu su postavili ovaj strip festival. Pa zato i uspešan festival. Gule. Da. Da bi više išao na to, znači, razmišljao bi kad bi se bavio marketingom stripa, ono, razmišljao bi gde mogu da prikažem strip ljudima koji nikad ga nisu videli, znaš. Da. I, na primjer, na sajmu knjiga svi su ti strip izdavači u nekom čošku. Da, zabačeno. Zabačeno, da ih slučajno niko ne vidi. Da. A dobro, Čarobna je bila u onoj glavnoj hali. Ne, jeste, Čarobna je bila. Ali oni su više izdavači za knjige. Da. Jesu. Ne znam, ja jedno što je vredno možda spominjam, da su oni možda već uradili, pa na taj način ih pohvalimo. Kad je bila korona, ako se sjećate, kada je bio ovaj predviđen sajam ili možda čak i arena, ali i sajam sam siguran da je bio predviđen za ove pacijente bolje od korone. Da. Su tamo delili ove stripove veselosti. Mnogi ljudi su utrošili vreme na to i bili nekako se obradovali zahvalni veselosti trku, u smislu da je ulepšali ste mi ovo grozno vreme. Da. Na taj način su možda i uspeli da, ovaj, da ga propagiraju. Da, poslažem se s vama isto sve. Sljedeće pitanje, kada ste krenuli aktivno da čitate stripove? Ja mogu da kažem da sam 2013. počeo, a 2017. to na sajmu nakupio prvu ulicu glumnog stripova i tad počeo i redno da čitam. Pa ja sam ono, mislim, ko što sam rekao, prvo sam kao samo mangi čitao ono od negde petog razreda, a ovako ove ostale... Srednja škola kad sam krenuo, da. U prvoj godini. Koja je tvoja istorija? Pa ja sam od kad sam imao 10 godina sam čitao, sad da li je to aktivno, nije, vjerojatno se to ne zove aktivno. Čitao sam pomalo, ponekad. Sada jedino aktivno što čitam je od kada YouTube kanal ovaj Brothers vodim, to neke 2-3 godine, pojma kad radim recenzije za kanal, onda me to i više ovaj i više podsjeća da čitam redovnije. Pre toga sam čitao, znaš ono, pročitam jednom u 6 mjeseci. Da. Sad zbog kanala to sam krenuo baš ono redovno. Znači, znači čitam stripove ceo život, ali aktivno 3 godine. Onda sledeći kaže, da li mislite da bi neka knjiga ili strip trebali da budu zabranjeni? Ako da, zašto? Pa ne. Mislim, da, ne treba da bude ta neka cancel kultura. Pa i to, a i ti kad zabraniš nešto, interesuješ ljude šta je to, razumiješ. Ne, tad će tek dobro, da se... Dobro, ljudi treba budu disciplinovani, mislim, da... Brate, ono, zamisli kod nas sad dođe, kaže ovaj strip, evo ovaj strip. Da, Veseli četvrtek je onaj Dedu Diko, znači kao 18. Da, i svi su kupovali. Ali imam osjeća da su time samo... To nije zabranjen strip. To nije. Da, ali opet i koncept, razumeš, ono, stavljeno je kao nešto. Da, oni su namjerani se to bio... Da. Kao žvaka da se. Da. Koji strip je najviše uticao na vas da promenite neke stavove ili mišljenje o životu, nekom delu društva ili o bilo čemu što ste imali protiv toga? Pa što se mene tiče, kao, to sam već i pričao, ono, za mene Vagabond baš dosta uticao, ja sam ga baš čitao u pravo vreme. Formativni godinu. Ne, baš sam ono, baš kao bio sam u tom nekom kao fazonu, to je neko ono... Crazy. Do prilike, da, i onda mi je baš onako dosta pomogao da nekako učvrstim neke svoje ono, mišljenja, stvari i tako. Tako ono, i zbog toga jako volim i ono, pronašao sam se dosta u ono, određenim likovima, tako da, eto. Ja mislim da ovo pitanje, ovaj, u stvari ne, Bojane, ovaj, je li tebe podstakao neki da promeniš generalno pogled? Ne? A mislim, nije to kao da promeniš, više samo ono kao da se složiš, mislim, bar kao ja tako kažem. Mnogo stripova me je podstaklo na to da promenim neka razmišljanja. Zaista mnogo, ali evo, pošto pričamo o Boneliju više u ovom podcastu, mogu da navedem ovaj Mater Morbi epizodu Dylan Doga koja me je navela na razmišljanje o eutanaziji, o tom, znači,
gde lekari mogu da oduzmu život nekom pacijentu da se ne bi više mučio ako za njega nema ono da neka da... vrsta istraženja etike, je li tako? Da. Da. Ovaj, generalno nisam znao mnogo o toj temi, a ako sam imao neki stav, bio sam znači protiv eutanazije, kao šta će nam to, ali malo me taj strip naveo da više razmišljam o tome i da istražujem i sada generalno sam više za to da se uvede da postoji. Da, da. Mene je ovo uspelo da podsjeti nešto sam teo ranije da pokrijem. Evo, za neke koji misle da je Zagor nekako primitivnih shvatanja strip koji ne plasira neku značajne poruke. Ja ću sad da citiram par kadrova što sam čitao. Evo, citiram Zagora. Dakle, ne moram da poštujem ničije naređenja niti pravila. Pokušat ću da na svoj način sprečim tu sramotu ili šta je već rekao. Onda sledeći kadar kaže, dobro znaš da se nikada nisam obazirao na boju kože kada je trebalo nekoga braniti. Bez. Već sam se uvek trudio da pravilno procenim ko je napadač, a ko napadnuti. Onda dalje kaže... Bog Zagora. Da, nije, ali... kaže dalje, gledajte, ovo je jedino pravo blago. Sunce koje ponovo sija, cvrkut ptica, umili zvuci šume koja je oživela. Dakle, nekako... To su to neke prave vrednosti. Ja mislim da su to najvažnije vrednosti. Onda evo recimo neko sceni kaže, digim bil je moj prijatelj, stoga ako imaš problem s njime, imaš i sa mnom. Dakle, hoću da kažem da su to možda neke, za nekoga, suviše jednostavne, možda čak i neinteresantne ove stvari, ali ako pričamo o plasiranju poruka u stripu i ako odemo dalje filozofiju, ja mislim da Zagor plasira sve ono što treba da znamo, pogotovo za tu mlađu publiku. Jeste, ali bilo bi lepo kada bismo mi mogli da, ja bi to voleo, kada bismo mi mogli da sada mlade, ne znam, koji imaju 10 godina ili 8, natramo da čitaju Zagora. Ali neće ga čitati svejedno i onda ne znam o čemu pričamo bez veze. To čitaju ljudi uglavnom preko 50 godina. A ne, ali to su ljudi koji su nastavili da ga čitaju, ali ipak je predodređen za mlađu publiku. Jeste, ali kažem ti, nažalost, mladi to neće sad čitati. Znači, nažalost, dobro, ja bih voleo... Ali to nije problem Zagora, to je problem generalno čitanja papira i ja bih voleo, ja ti kažem, ja bih voleo kad bi ja mogao sada da imam čarobni štapić i da nateram, razumeš, 50% barem dece u osnovnoj školi da čitaju Zagora. To je bilo super i ovo bi bile idealne poruke za njih. Da, možda bi Zagor trebao da se pozabaviti. I ovaj, ne, ako nećemo da zabranimo knjige, ne moramo i da budu obvezni. Ali, znaš šta, sad, to su super poruke za decu, ali šta to nama vredi kada to čitaju odrasli ljudi? Ne razumem. Pa ja mislim da je cilj tome da čitaju deca, tako da eto, postaću mlade da slažem se, ja bih volao to da bude tako. Ali eto, čisto da raskrsimo ljudi koji pričaju su Zagorovi čitaoci, konzervativni ono. Šta je konzervativno ovim porukama? Bog Zagor, brate, svaka čast. Bog nije, ali dobar... Podržavam Bog Zagora. Propagiranja bil čega jeste. Čekaj, rekao, nije mi važno boja kože. Pa nije mu važno, nije rasista, nije... Dakle... Opet uslušim, neću... Nakaza, tako je naziv gledalaca. Pitanje za Usopa na podcastu, da kaže koja mu je najbolja škola za sada. Mislim tu aludiraju na mangu i tako da. Da, pa mislim ono što je kao najviše, možda kao neće da čekam, mislim, pa nije to kao čekam, Amerikanca najviše volim. Marvel ili DC? Generalno Amerikanca, ne samo superheroje. I Vertigo, i Image, i sve. Nekako ne znam, volim taj njihov stil pisanja. I sviđa mi se što, na primjer, neke stvari, ono kao kod njih, koje bih, recimo, u drugim školama uzimao možda kao mane, tipa kao ta brutalnost, na primjer, ono, ta brutalnost u američkim stripovima mi nije, ne pada mi kao toko kao WTF, kao mangama, na primjer. I nekako najviše sam udubljen kad to čitam, najviše mi se sviđaju te teme i nekako možda imaju najveću slobodu pisanja, tako da kao, ne znam, Avera najviše volim ja kao lično da čitam. Kafa bez spoilera, bravo momci, ja imam nekoliko pitanja za svu četvoricu. Top 3 stvari koje vam se sviđaju i ne sviđaju kod Zagora. Da li biste mogli odgovoriti na takve? Mogu ja. Naravno, je slobodno pitanje. Sviđa mi se ovaj logo, ova ptica. Based. To je prvo mesto. Dobro. Drugo mesto sekira. Sekira znači. Dobro. To je drugo mesto. Treba sam i nju da donesi. Treće mesto, to je što mi se sviđa. I treće mesto... Frizura. Ne, frizura mi se ne sviđa. Šta je treće mesto? Treće mesto sviđa mi se to što
ima totalnu raznolikost žanrova, znači da. Ono, totalno tu je sve, u Zagoru su svi žanrovi, brad. Da. Tom, a tri stvari koje ti se ne sviđaju? A tri stvari koje mi se ne sviđaju, znači prvo mesto neke... neke nelogičnosti, znači rupe u zapletu, gde jednostavno dešava se nešto što totalno ne bi nikad se desilo u stvarnosti, totalno mi je nejasno i nema nikakvog smisla. A na drugom mestu Čiko koji smara, znači sa svojim igranjem i pevanjem. A dobro, ali on je neizgrešan, ne bi Zagor bio to što jeste bez Čika. Dobro, ja ga ne volim. Meni bi isto na to tri stvari koje ne volim kod Ivana bi bio Gručan. Evo neke tri stvari, za i ne i protiv. Pa... I za i ne, ovo što je Bradas rekao, su mi ti žanrovi, jer dobro je to što ima puno, što ne znam, baš ono, ne znam, serijal. Western, horror, sve ima. Nema šta ne, SF, fantazija, sve. Romansa. Bukvalno. Ljubić. Ali to nekad ume da bude oba nekad loša, znaš, nekad, kao, nije mi baš kao svakom žanru kako treba. Ovaj, tako da bi to kao stavio pozitivno i negativno, ne znam šta je još pozitivno, ovaj. A ove poruke koje plasiram? Pa dobro je to, ali opet kao što je Bradas rekao, naš, nije to sad ono na osobama preko ono, 10-11 godina kao... Pa dobro, ali recimo da postoji neko koji će valjda da čita on kao... Pa jeste, ali opet te poruke imaš ono, mnogo bolje razrađene u drugim stvarima, znaš, kroz filmove i što... Anger does not change the fact that your father failed to act. A man had a gun. Did that stop you? I've had training. The training is nothing. The will is everything. Da, ti si pričao o tome kako te nekad uhvati baš osjećica zavira. Da, da. Ovaj... Ne mi se to dešao. Da. To tipa ono bude je sami onako u glavi. Kad smo do toga, ja moram da vam preporučim nove odabrane priče. Zaista, Feri je crto. Da, mogu bih to da ozim iskreno. Zaista vam preporučujem. Ako Buratini ima neke dobre epizode, to je jedna od njih. Meni se svi to dešava, ono kad ne čitam Bonelli dugo, pa onda me pukne sad, ne čitam Bonelli dugo, tako da ono da ću uskoro da je pukne to. Ali ono, sviđa mi se što je nekako možda fluidna radnja većinski, a sad kao stvari još dve koje ne gotim, ne sviđa mi se to što se konstantno ponavlja jedno te isto. Ja si ti rekao kao da on te vrednosti govori, a on to konstantno ispriča. Pa dobro, nije ni pojenta da promeni svoju ideologiju. Pa nije, može to malo da se obradi dublje, malo neke druge stvari. Da, ja sam spreman za neku promenu, ali konstruktivno, recimo Zagor sa Bradom. Da, ne kao kod Dilana. I ne znam još ono šta bi rekao kao lošu stvar, pa te neke naivnosti ono, u priči. I to što ono, ne, je ono, serijal bez kraja, ono, ko zna ono kad će izlaziti. Pa dobro, ali od 61. to je preko 60 godina. Pa, mnogo je. Svedoči u uspehu. Da. Onda, dalje, pitanje je svako vas da zvanično proglasi po jedno remek delo devete umetnosti. Razlog je za to, ajde, i to može bude neka epizoda, omnibus, grafički roman, bilo šta. Remek delo. Remek delo devete umetnosti, nikad čovjek. Nikad čovjek. Manga nikad čovjek, proglašavam. Meni standardna trojka na dirači kortova Gabonsta. Koji strip autor vam ima najbolji, a koji najgori crtež? Ja mogu odmah, ajde, pričat ću vodama Zagora. Sve što je manje više na bazi Ferija je za mene prihvatljivo, iako volim neke promjene koje možda liče nego poput Laurentija. Ali recimo najbolji Feri, najgori u Zagoru, ovi što je crtao Dinodog 666 ili Kia Rola. Kato, da. Eto, ta ekipa što crtaju brzo table pa ih samo zbog toga trpaju u serijal. Pa ne znam što se mene tiče, možda kažem ono za Bonelli ili... Pa možda Bonelli primarno, ajde, možda slobodno metim iz manga. Pa ne znam, ono, za Bonelli najbolji mi je Roy, to mi je, mislim, tehnički, Enrique Breća, pošto je radio za Bonelli. Mi ima najbolji crtež i generalno možda on njega bi stavio kao omiljenog crtača. A najgori, pa ne znam stvarno, mislim sad kao što se tiče Bonellija, tipa Kosu, a ovako generalno možda bi rekao ovaj lik, to je stoji autor kao što je radila mangu Beastars. Ono, vjetno, a, Magentini, ovaj što si crtao. Ne, on ne. Isto, da, on isto, ali ovo kažem za u globalu najgori i on, odvratan. Ali ta kreatorka, ne znam kako se zove, što je pisala mangu Beastars, to je toliko loš crtež da ja odbijam to da čitam samo zbog toga crteža. Ono, ne googla ko hoće, katastrofa. Corrado Roy. Da. Najbolji. Najbolji. A najgori?
A najgori, sad ću ti kažem samo da vidim kako se zove, ovaj što je crtao Duga noć, Dylan Gigant. Kako se zove? Dylan ima puno giganta, jel da? Mislim da je to isto Picato. Ne znam. Ne želim da znam ime tog čovjeka koji toliko odvratno crta. Ja mislim da jeste on. To možda ovaj što crtao i zagu. Da, ja mislim da je to on. To je on? Ja mislim da jeste. Evo, iza tebe horde zla, možeš slobodno da ga uzeliš. Picato znači najgori, najbolji roj. Od Bonellija. A ako van Bonellija ovako, onda omiljeni mi sumni crtači Mebius i Alberto Breccia. Respekt. Manje više privodimo kraju, ali evo da istaknem još jedno pitanje gledalca. Trilogija Neba, pozdrav. Istorija Zagora, zašto je popularna u Srbiji i dan danas i na Balkanu? To je mogo i vas da pitaš. Šta mislite, zašto je Zagor toliko popularan, ja bih rekao naročito na Balkanu? On je popularan u Italiji. Mislim zbog logo. Logo, orlovi su trend u Evropi, ili to? Da. Pa dobro, ali nije doživio istu popularnost... Ovo je koliko dobar logo. Da. Nije doživio takvu popularnost, recimo, u Nemačkoj negdje. Zašto na Balkanu baš? Pa morat su se kao naši poistovetili, ne znam. Moguće. No. Mi smo bili generalno u tom periodu, Jugoslavija je bila dosta vezana za pop kulturu Italije. Ne znam s kog razloga, ali ono kao... Pa slični smo mediteranski, da. Mislim, ja sam se... njihove filmove i muziku i slikove. Hrana, sve, da. Ja se baš ono, Zagora sam ono uzao da čitam, da vidim kao šta je to, zašto je toliko popularan bio, razumeš? Da. Bukvalno to je glavni razlog. Da. Da je tipa ono lupa kao popularan, ne znam, kao Marti, razumeš, nikad ga ne bi čitao. Ono, mislim, iako ono, gotim s vremena na vreme. Ja bih možda i tu izvojao jednu rečenicu sam protiv svih. Ovaj, mi u našoj zemlji smo vrlo često protiv cijelog sveta, bilo to u pozitivno-negativnom smislu, tako da neki taj tvrdoglavost neka možda ide da kažemo. Strip umjetnik kog posebno ističete i zašto? Dobro, to ste manje više pokrili. Najčudnija Zagor epizoda. Ajde, za mene najčudnija, ne bih... Ona! Bis! Bis, da! Ona! Ono! Ono! Ne znam, ne volim te neke povratke, čitao sam skoro Zagor Plus, ono, ediciju, vratili su random ovog demonska maska, ne znam što čuli. Aha, da, čitao sam. Ovo je baš čudno i nepotrebno. Ništa ljudi, ja moram polako da vam se zahvaljujem, zato što su teme manje više istekle. Ima tu još par sitnica. Ne, nemamo više pitanja. Pa mogu bih da vas pitan recimo za Bonelli Digital, ajde, to je kao online, to se ima aplikacija, bukvalno i platite i čitate sve stripove online. Šta mislite kako bi bio potez Veselog četvrtka tako nešto uradi? Loš. Ma ne bi to kod nas. Ne. Ja bi volio. Znači što ima piraterije, jel tako? Da. Ja bi volio to da čitam, ali ne bi kod nas bilo zainteresovano. Da, slažem se. Mali broj. Mislim, kontam ono bili bi u fazonu, zašto ne bi samo da plati još malo da imam uživo taj strip. I da, to da. I piraterija. Da, i neko bi iskopirao cijel taj katalog i ono, podelio. Da, i to po sigurno. Po Facebooku, brate. Da. Bude heroj ono. Heroj, po Facebooku, odim PDF cijel. Veseli su srpski rodi. Da. Stigo Bonelli Digital. Znači, a recimo Zagor na japanskom, ajde, nije taj strip konkretno bitan, ali te politika variant korica u Bonelliju. Recimo, kod nas dođe neko, to ono što smo komentarisali, to je problem možda Dylan Dog, majke i očevi. Neko dođe i kupi 10 primjeraka, ono, čisto bi se raspravili posle. Evo, vamo sme samo 5 maksimum. Kakav god tiraš bio. Pas. Kuća se hrče, malo ima čudne stvari. Podržavam to da se ograniči 5 primjeraka da možemo samo da kupimo, ja to podržavam. Pa ja, iskreno. Pa i meni je to okay, ja mislim to bilo sabotiranje od nekih preprodavaca. Libelus uzmog 250-500 primjera i posle Ali dobro, to su teme koje ne bi da... kojih ne bi da se dotičemo sad. Tako da eto, privodimo kraju. Nadam se da će uvijek biti zadnjima. Hvala braćo. Puno i hvala Stefu koji je bio tu. Tako da, pozdrav. Vidimo se sljedeću koji. Ok, moram smanjiti TV. Šta ćemo gledamo? Dobro je, Gino, on je dobro. Samo smanji skroz. E, smanji ga, nisi do kraja. Dobro, smanji ću to, ne znam se ne vidi. Neće snimati, ja ću da započnem, brate. Ali te bože. Daj vodu da popijem. Čekaj, evo ga za... Čekaj, Jusuf, pa brate, žena sam. Okej.